Nije rečeno, dakle, kome su to pomogli, dakle, ko je ubica i ko je nalagodavac, što je naravno najvažnije. Hvala vam, dragi, imaću 4 advokata. Danas čekamo još jednoga. Ima jednog novinara i pisa. Vladislav Pogić, dobar dan. Vladislav je advokat. Ti si 30 godina si van zemlje praktično. Pa da, prilika ako računamo i moj boravak u Minhenu u Njemačkoj, to je bila više specijalizacija na Max Planck institutu i ovih 28 godina, koliko sam na Kipru, da. Kao advokat, naravno. Zbog toga sam ti zvao da vidim malo kako to izgleda u svetu, kako kod nas. Nemanja Lukić, dobar dan. Nemanja, to je kancelarija Fila. Jeste, to je. Koliko godina imaš? 34. Je to malo ili mnogo za advokata? Pa ja sam već 10 godina u advokaturi, sad ne znam što da vam kažem. Je li dovoljno da se nakupi strah, šta će biti s advokatima kad se događaju ovakve stvari? E, kad se ulazi u ovu profesiju, ne razmišlja se baš o tome, iskreno. Ja nisam, barem ja lično, nisam o tome razmišljao. Više sam gledao ove lepše strane profesije. Dobro, a iskreno, kako ste komentarisali sve ovo? Jeste očekivali da će možda biti, pošto jedno ubistvo još nije rasvetljeno, ali tako? Pa, u poslednjih nekoliko godina učestvali su napadi na advokate. Imali smo, dakle, dva ubistva, ubistvo kolege Miše Ognjanovića i kolege Zreleca. Evo, jedno ubistvo je razrešeno, nadam se da će ovo drugo biti. Ali napadi na advokate nisu neka novina, da tako kažem. Ja dolazim iz kancelarije koja ima tradiciju od 70 godina i Toma Fila, koji je bio moj principal i meni vrlo često pričao da je bilo različitih vrsta napada na njega, od verbalnih pa do fizičkih. Pričat ćeš na to, pošto on je na putu, nije mogli način... Nije, da, evo, ja ga menjam. Dobro, dobro. Pričat ćemo i o tome, dakle, kako to nekada je bilo, slušao si ih pričao, vjerojatno ste kod advokata, svi to inače slušali. Marko Lupušina, pisac i novinar. Šta je važnije od toga, Marko? Pa novinar, jednom novinar, uvek novinar. Jesi ikad bio drveni advokat nekome dok si bio novinar? Nekom pojedincu, stranci, stranki ili tako? Nisam. Uvek me vodila luda želja za pravdu. A ima li ovoga što sam rekao? Pa naravno da ima. A ima li danas? Ima. Danas još više. Drveni advokati su danas profesija za sebe. Je li oni stradaju ili ne? Pa oni pošteni i pravi stradaju, a oni koji muvaju, oni ne stradaju. Stradaju li od sobstvene savesti ili se dogodi po nešto? Pa s obzirom da su pod pritiskom uglavnom od svoje savesti. Neko pobegne u samoću, neko ode u alkohol, neko ode u kocku. Poročni su kao piloti. Advokati i piloti su jako... Nemoj molite, nemoj vidi koji se smeju ovo četvorica. Jako stresni ljudi s obzirom... A ne, zovu poročni, to sam mislio, poročni su bolesti od deset, ćeš da kažeš. Pa, naravno. Pa dobro, to je, taj porok je vrlo ovako opravdan. Dobro, članice porote i to. Dobro, njih bije glas da vole torbe. Svi nose torbe, neko sa aktima, neko... Ja se uplašim čorbe, pa ajde, mada nije ni to loše. Ali evo da te... Uglavnom su dobri. Kao novinar, dobro, razmišljao si o ovom, dugo si u novinarstvu i pratio si Crnu hroniku. Dakle, ova dva ubista advokata. Kako si o tome razmišljao? Jesi li prvo očekivao da će se ovako, ovo ipak relativno... Pa nisam očekivao s obzirom da je ova naša demokratizacija pojačala advokaturu, pojačala je ljudi iz medicine, pojačala je ljude koji su samosvesni, na primjer, biznismeni, pa lekari, ljude sa autoritetom. Sistem dozvoljava da oni ojačaju, da pokažu svoju moć i svoj uticaj. Ali sa druge strane su se pojavili ljudi koji to nisu razumeli. I mislim, a to će vjerojatno advokati svog iskustva i reći, mislim da su delikventi, ljudi koje oni brane, previše posesivni, a Srbi su inače lični. I o svemu su lični. Mislim da se ta dva zločina dogodila iz lične želje da se nešto istera, da se nešto dokaže. Osveta ili nešto drugo? Pa ja mislim čak i osveta. Umišljaj da je neko nekog prevario, da je nekog nekog izdao, da je uzeo pare, da je ovo, da je ono, a da je on, eto, jadan. Jel da, žrtva svega toga i komu je kriv, onaj komu je najbliži. Srbi uglavnom ubijaju najbliže svoje. Ali mislim da su advokati i oni toliko bliski da mogu reći on mi je najbliži. Pa mogu, delikventi to pomisle ponekad, jer je jedini oslonac im je advokat, njegov branilac. Aleksandar Cvejić, ovo lepo kad se čuje, dakle, sekretar upravnog odbora advokatske komore Srbije, lepo je kad se čuje ovako nešto, da je neko najveći prijatelj onome... Pa nije lepo kad taj završi tako kako završi, onda već nije lepo. A da, ne, naravno, nego mislim, uopšteno, da. Je li ovo inače... Su retke pojavili se o tome, manje piše da ima napada na advokate. Dakle, ovo su baš drastični slučaje ubijena dva. Ubistva jesu drastični slučajevi, ali nije nikakva novina nasilje. Od 2014. pa na ovamo
napadi na advokate rastu po broju svake godine. A eskalacija je 2018. godine, znači od 2014. pa na vama je bilo recimo 6, 7 do 9. Od 2018. 45. U prva tri mjeseca 2019. 22. Drugim rečima, to je otprilike kao da se sad brana provalila i da sad sve što je malo psihopatsko bilo krenulo na advokaturu. Na neki način otprilike kao da je to bezmalo lovosta i završeno. Da. A svako, kako to objašnjaš, Vladislav, ti si sad malo skrajnjiš, mada nije, i dalje imaš poslove vezane, pošto ide preko Kipra, naravno, govorimo. Da, pa i dalje najveći broj moje klijentele sa područja bivše Jugoslavije, odnosno možda 70% od mojih klijenata su iz Srbije. A mada si ti baviš naše druge, dakle, nema. Aj, pazite, naša kancelarija je jako velika, ne bih da pominjem ovdje, mi ispalo bi to kao reklama i tako dalje. Dobro, to je strano. Jako mi sarađujemo i sa kancelarijom Fila i mnogim drugim kancelarijama ovdje iz regiona. Nas je preko 200, mi smo, nama je da kažem da nam je budžet za plate preko 1.000.000 eura. Zamislite vi sad od prodaje pravnih usluga, da vi morate svakom mjestu da isplatite 1.000.000 eura plate. Znači, to je jedna ogromna korporacija, jedan veliki sistem, normalno partnerstvo, to je ortačko društvo, tako organizovano kao što je većina advokatskih kancelara ovdje u Srbiji. I ja sam u sektoru međunarodne advokature, ja sam inače, mi kad kažemo advokat, mi mislimo samo na one sudske advokate. Da, pošto je ekipa, pošto je ekipa u sistemu engleskog prava, anglosaksonskog. Ali se njima najviše o glavi obija ovo čemu priča. Zavisi. Ovdje kod nas da, ali širom planete nije baš tako. Znači, u engleskom pravu se ovi koji idu na sud zovu baristeri, jer nekad je bio onaj bar, rampa na mostu na Temzi, pa ko je išao tamo da gleda na kidanje glava i tako dalje, morao je da ostaje iza rampe, a kad se podigne rampa, prolazi advokat, zato je on barister. Ima ti bar gde držite nogu. Malo etimologije, ti znaš, pošto se znam u godinama da ja volim i time se bavim. I ja sam član International Bar Association, to je Svjetska advokatska komora, bio sam prvi Jugović koji je bio član, sad vidim da ima priličan broj članova, uglavnom iz Srbije, ima nešto iz Hrvatske, iz Crne Gore, i tamo sam u Human Rights institutu, znači institutu za ljudska prava, jer se ja dosta bavim tim ekonomskim migracijama i ekonomskim pasošima i sličnim, i imam dosta dobar pregled što se dešava planetarno. Napadi na advokate su izuzetak. Ovo što se dešava u Srbiji, ja mislim više napada na advokate u Srbiji u ovom skorijem periodu od poslednjih par godina, što je rekao kolega sekretar advokatske komore, nego što je u čitavoj Evropi. Više kod nas? Više nego što je u čitavoj Evropi. Uzmite, molim vas, pa provjerite. Naćete na Google. Ja sam se, pripremajući za ovu tvoju emisiju, pošto znam tvoj stil, ti voliš da izrešetaš pa da nas napraviš neznalicama. Ne, nije ovo emisija. Znam da se ti pripremio možda i bolje nego mi. Dobro. Ali tebi je to jedini posao, mi imali druge, pa smo se mi ipak pripremili, možda ne tako dobro. Uđite, na primjer, pa pretražite najbolje preko Google-a posljednje ubistvo advokata u Holandiji, koje je bilo krajem septembra. Ubijen je advokat ključnog svedoka koji treba da svedoči protiv jednog narkobosa. Znači, ubijen je njegov advokat. Prethodno je ubijen brat tog svedoka, sad mu je ubijen i advokat. Ali tamo je to shvaćeno vrlo ozbiljno kao napad na čitave državne institucije, na sistem. Premijer holandski je sazvao konferenciju za štampu, pored toga da ne pričamo o ministru pravde i tako da je, dok od nas te reakcije izostaju. Vratit ćemo se. Zašto je to kod nas tako, Aleksandar? Ti si ipak u jednoj ozbiljnoj organizaciji koja je, dakle, to je advokatska komora Srbije. Zato što nas izgleda više ništa ne može da iznenadi s jedne strane. S druge strane, nije baš ni kod nas da je prošlo bez reakcije. Mislim da je i predsjednik Vučić odmah držao konferenciju za štampu kada je došlo do ubistva. Znači, i to ovdje se prepoznalo. Međutim, veći je problem što je to brojčano eskaliralo. I, znači, ajde, ubistvo je kraj, ali imate polivanje kiselinom, imate paljevinu automobila, paljenje kancelarija, pretnje, prinude, iznude. Znači, navedite bilo koje delo, vi ga imate i uglavnom prolazi nekažnjeno. Ko je kažnjen, veoma su blage osude, vrlo česti su sporazumi i, pravo da vam kažem, ja gotovo mislim da je postalo društveno poželjno bilo napasti advokata, neki način se skreće tema i sa nekih drugih problema itd. U svakom slučaju problem je veliki. Sad si rekao nešto vrlo ozbiljno. I uglavnom ozbiljno. Da, kako bi ti komentarisao kao novina? Recimo da kad bi sutra treba napišao ome da se ovime skreće od nečeg drugog. Pa,
skreće se u javnosti i politikanti koji uzimaju sve što se dešava kao fenomen i prisvajaju i tumače ga na svoj način. Da. Ovo što se advokatima našim dešava, to je povezano sa eskalacijom nasilja. Da. Smo postali nasilno društvo. Kod nas običan čovek više voli mangupa nego profesora. Jeste li napravili ovaj... Nego učiteljicu. Mi smo napravili od delikvenata, nasilnika, idole mladima i heroje u našoj zemlji. Nama je jedan državni ubica bio poslanik. Da. Nama su ubijeni jedan ministar odbrane, jedan predsednik fudbalskog saveza, jedan premijer države. Ubijen nam je drugi čovjek srpske policije. Jedan je ubica ili više ubica, nađeno je za premijera, za ove druge nije nađeno. Od kad je Bulatović kao predsednik Fudbalskog saveza Srbije ubijen, ta institucija više nema taj ugled i više nije to. I apsolutno ništa više nije to. Napadaju se javne ličnosti, advokati. Zašto se advokati napadaju? Zato što kod nas ne postoji svest da su oni deo pravosuđa i da su oni deo ministarstva pravde. Oni su nezaštićeni golubovi koje može svako da gađa. Hajde da pitam, je li to stvarno tako? Ako mogu ja da kažem, advokat je neophodna karika u svakom pravosudnom sistemu. Napad na advokata mora da se isto tretira i jednako sankcioniše kao napad na sudiju i napad na tužioca. Jer vi ne možete da imate sudski proces bez sudije, bez tužioca i bez advokata. Znači, oni su jednako... Sveto trojstvo, što bi rekao. Da, tako je. Oni su... treba da budu jednako krivično-pravno zaštićeni. Međutim, u praksi to nije tako. U praksi to nije tako. I to je automatski urušavanje pravosudnog sistema jedne zemlje, u ovom slučaju naše zemlje. Čak se 90. kad su advokati počeli da brane čuvene kriminalce, pričalo o tome da je advokatura ekspozitura mafije. I da su advokati, jel da, ako ti braniš nekog tamo velikog mafijaša, moraš da si s njim u dilu. I to je javna priča koju je teško da oni kao pojedinci demantuju. Da, ali vidiš sad evo nešto interesantno. Ti si u kancelariji čovjek po kome je dobilo ime, to je u stvari otac Tome, da. Filo. Ali Tome je bio povezan, baš što ti rekao, on je pisao čak koliko ja znam za stranku Srpskog jedinstva. Osnivali opet, ajde da kažem, kancelarija je tada radila taj pravni deo posla. Ne, zato te pitan. Hoćete kažem, zato te ljudi posle povežu u svesti. I povežu, jeste, povežu. Ono što je vrlo važno reći, a što... Da kažemo, da ovi koji nisu razumeli, to je Arkanova stranka. Jeste, Arkanova stranka, 92. treće kad je osnivana, kancelarija Filo je pisala statut te stranke. A istovremeno je tada bio advokat Večernjih novosti, je li to? Jeste. Ali to su, da, to su, nažalost, nekako poistovećuju advokata sa klijentima. Pa zato ću da kažem, kako se to napravi slika? Da, pravi se slika, ali suština jeste da najveći broj kolega, zaista koji ja znam, jesu vrlo profesionalni ljudi, dakle ljudi koji rade svoj posao i uvek upoređuju profesiju advokata sa profesijom lekara. Ako vama dođe kriminalac koji umire, hoće li lekar da mu spasi život? Da, hoće, zato što ako vama dođe kriminalac koji ima problem sa zakonom, hoćete vi da mu pružite zaštitu? Da, hoćete, zato što je to vaš posao. Ali vrlo interesantna jedna stvar o kojoj generalno niko, u stvari niko, barem ja nisam čuo, vrlo retko priča, a to je da pravna profesija, naravno u koju spada i advokatura, koja je ustavna kategorija, advokatura je ustavna kategorija isto kao što je predsednik države, kao što je vlada, kao što su poslanici u Skupštini, ali pravna profesija je jedina profesija koja ima svoju vlast, to je sudska vlast. Predsednik države može biti bilo ko, bio je bravar. Predsjednik vlade može biti bilo ko. Sudija može biti samo pravnik. Advokat može biti samo pravnik. Niko o tome ne priča. Nikad nisam razmišljao. Niko, jeste. Zato što je retko ko... Dakle, mi smo jedina profesija na svetu koja ima svoju vlast, sudsku vlast, pored zakonodavne izvršne. I zbog toga je vrlo važno da se, ja sad pričam iz svetla advokature, da se advokatura zaštiti kao profesija. Jer smo mi deo pravosudnog sistema, mi smo deo vlasti. Samo što nas niko tako ne doživljava, naravno. Dobro se advokatura zaštiti, ali ispada treba se zaštiti advokati, ne samo profesija. Zaštiti će mi advokatura, ali propadiš advokati. Da, to je. Interesantno, je li bilo advokata koji su uzemli, recimo, morali da traže od policije da budu zaštićeni, malte neko ono vrsta obezbeđenja ili ne? Mislim da niko nije tražio zvanično, ali mislim da policija tu reaguje preventivno kad proceni, kad ima bezbednosnu procenu. Tako da, koliko je to efikasno, ja ne mogu da kažem. A mislim da se to manje više dešava zbog toga što važi fama, a doduše vrlo često to jeste slučaj, da mi mnogo znamo.
Znate. I onda kad mnogo znate, onda rizikujete da vam to napravi problem. Mi jesmo generalno profesija koja je bila obaveštena o svemu što se dešava. Ja mislim posle ove zvanične službe smo mi najobavešteniji. Ali to ume da bude i mačice dve oštrice, pa neko dođe na ideju da je možda pametnije rezonovati da mrtva ustane govore nego držati informisanog. A ima li vas u ovoj zvaničnoj službi, što kaže? Ja se nadam da nema. Pitam, ali zato što mi je... A zato i zvanične službe ima u advokaturi puno ljudi. Tek to se nadam da nema. To je bilo sledeće pitanje. Znaš što vam kažem? Kad dovede neke advokate, onda mene drugi kažu, zašto za ovoga one saradnik, one tamo ubače? Pa me zove ovamo, a što zoveš one ljude, oni su... Zašto to tako među advokate kažu? Uglavnom su uvek obojice u pravu. Uvek po neko ima, je li tako? Pa ne, boju tome daju penzionisani policajci koji mladi odu, pošto odu u penziju, pošto ih žena nije viđala 40 godina u kući, oni bi i dalje da su na ulici da rade i oni postanu advokati. Takvi ljudi koje sam sretao kao novinari, meni su bili najsumljiviji. Nikada nisam znao da li oni štite klijenta. Sad će možda spasiti, pošto gledam, mi ću sigurno te pitati, ali misliš na mene. Nikada nisam znao da li oni štite pravo, zakon i klijenta, ili su posrednici između prava, zakona i klijenta i tamo neke službe. A šta ti misliš da su? Pa jedno i drugo. Opasti su igrači, mislim da igraju na sve lopte i na sve strane. To govoriš o policajcima? To govorim o policajcima u advokaturi. U advokaturi, aha, dobro. Ja bih se malo se vratimo da bismo ušli u ovu priču danas. Ovo sve ima korene možda u 90. godinama. Dakle, ono što se događalo sve, ti si tada na Kipru radio one neke poslove, dakle, kako bi se to reklo, registrovanja firmi, ili tako? Da, to je to privredno pravo. Tada je to bio centar offshore biznisa i upravo Kipar kao jurisdikcija, znači kao mjesto gdje su mogli da se registruju firme za Jugoslovene koji su bili pod međunarodnim sankcijama, nas je, da kažem, pravno spasio, a Rusija nas je ekonomski spasila, jer gro aktivnosti tih naših firmi odvijao se na teritoriji Ruske Federacije, koja je podržala uvođenje sankcija, ali nam je bar ekonomski pomogla, dala nam je to tržište i u principu mi smo naučili te Ruse i modernoj građevini i modernoj trgovini, tako da nisu znali ništa. I oprasmo pare. Šticovanje to je bio specifičan posao, to Rusi nisu radili, to su naši bili eksperti u dilu sa državom. Jer niko nije radio šticovanje, a da nije imao odobrenje od države. 6.36. Znaš da se ovo pitam, međutim, dakle, koji su registrovali firme, bilo je mnogo onih koji su na sumnjiv način došli do novca, s čiju pomoć... To mi je, kako se advokat ako sumnja u to... Pa, pazite, u to doba nije postala procedura koja je uvedena posle američkog Patriot Acta kad su pale kule, bliznakinje i tako dalje, da morate da provjeravate i poreklo sredstava i bankovnu referencu da ima i tako. To doba je bilo da on dođe sa pasušem, doduše dolazili su neki sa pasušem, naš legalan pasuš, a ja znam da to nije Žika nego je Toma, ali dobro, vi ste tu, možda je promenio ime, 18 godina punoletan čovjek, pa promenio posle kad njega ubiju i javlja se njegova porodica da nasledi, čekaj. Ali rešavali smo i te probleme. Rešavali smo i te probleme. Znači, ubijen je Žika, a Toma ima pare na Kipru. A Žika i Toma su jedno te isto. Jedna lična. Jesi događalo to baš? Događalo se i da usred sankcija koje su bile sankcije protiv običnog naroda, a elita naša, SRJ, je letela direktno iz Beograda na Kipar. Čisto onako. Da, Surčin, Larnaka. Uz jednu jednostavnu caku, malo se podmažu braća iz tadašnje fajrom države, sad je to Severna Makedonija, pa oni najave let Skoplje Larnaka i tako mislim. Sve su cake bile, ja sam lično prisustvovao sa čak i ovih, vidim, donose tamo neke vreće, normalno. A to se te pitam, jesu tonice bile ili vreće? Bile su i vreće, ozbiljne vreće. I u to doba ste mogli da dođete u banku, da vam banka pošalje oružanu pratnju, kao grupa 4, vidim ih sad, rade i po Beogradu, i direktno u trezor prenese, potpiše, da vam potvrdu, vi ste legalno uneli novac. Sad ne možete preko 10.000. Ni ovde, ni tamo, ni da unesete, ni da iznesete. Znači, situacija se dosta zategla. Ti postoji jedno glupo pitanje na koje ti naravno nećeš odgovoriti. Možda će odgovor da bude još gluplji. Ne, da li bi ti rekao neko ime od tih... Nikako.
Pa da se pada sledeća emisija da bude o meni i u mom odsustvu. Da kaže, opravdan odsut, kaže, na zgradi mu piše zašto. Na neodređeno vreme. Na neodređeno vreme. Čekaj, jesu to specifični slučaje koje pričaš ili je bilo baš... Ili baš bilo toga, više? Pa, pazite, bilo je normalno toga više, jer kako su se izbacile te ogromne pare odavde, tamo pogotovo piramidalne banke su bile za to eksperti. Ta piramida je išla, ohoho. Jezda i da fina. Pa, razne, bilo ih je više, nisu oni bili jedini, bile su još nekoliko. I oni su bili u tome eksperti, ali bilo je i mnogo poštenih, kvalitetnih biznismena kojima su uništili velike sisteme kao što su Genex, Invest, Import, ili tako dalje, ljudi su otvorili privatne firme i krenuli su da rade sa onim što su imali u glavi. Onim što su imali u glavi. Jer njihova ušteđevina uglavnom je propala kroz staru deviznu štednju. Koja je opet ispumpana preko jedne naše bankarke, neću da je pominjem sad, nije ni živa, nije ni među nama, da. Ali kaže je bila velika bankarka. Vrlo velika. Ajde, tu je jedno ubistvo povezano, ubistvo ili smrt. Šta se među advokatima priča? Ja mislim da to nije bila baš ta verzija zvanična, da nije baš potpuno tačno. Ja lično mislim, ne znam. Da su jedna banka... Nisam vršio uviđaj, ali... Jedna bankarka, falsifikator i velika bankarka stradala na isti način sa obraćajem nesreće. O kome govorimo, da kažem vam ljudima? O Dafini i o gospođi Borlo. Da, o Dafini. Govorio sam... Obe su sa obraćajem nesreće. Drugo je ovaj, koja je isto sa obraćajem nesreće. U sa obraćajem nesreće, da. Dobro. Na istom mjestu gde je jedan ministar unutrašnjih poslova stradao. Da. Vrlo čudno mesto. Dobro, to je bilo kuće u pitanju ovo već. Da, da, da. Dobro. E sad ovako, koliko je bilo i slučajeva da su, za koje ti znaš, koji su na razine, znači to kažeš ono Toma, Mika, da su ubijani, da se čuli posle da su ubijani. Je li to bilo samo proizvod mašte ili zaista je tako bilo? A ovo sam ja gledao svojim očima, mislim, da čovjek ima jedan identitet, a dolazi s drugim pasošem. Znači da je radio za državu neke od poslova. I mislim, ja to ne osuđujem a priori, jer ako je država pod sankcijama, što bi rekao naš bivši predsednik, nepravednim i ničim izazvanim, država mora da živi i mora neke svoje ljude od poverenja da šalje na određene zadatke od poverenja. E sad, kako su oni te zadatke izvršavali i koliko je profita završavalo u budžet, a koliko u njihove privatne džepove, to je stvar provere određeni službi koje su za to plaćene. A ne advokata koji registruje firmu, otvara račune i čak im prevodi, pošto u principu ti ljudi nisu ni znali jezik, pa je moralo da im se prevodi kako se piše nalog, tada su faksovi bili. Kako se piše? Je to bilo ovih sa asfalta? Bilo, bilo. Bilo, bilo. Zaista? Da, da, da. A recimo, da ne sam pitan za imena, opet bi bilo, neću... Zaboravan sam prošle 20. Zaboravan sam. Ja sam u godinama, skoro ću u penziju. A gde su pare sa Kipra državne koje su navodno pronađene? Bar je tako rekao jedan bivši ministar, neću da mu kažem ime, Mlađan Dinkić. Mlađan Dinkić. Prvo slovo Mlađan Dinkić. Da, prvo slovo Mlađan Dinkić, da. On je navodno našao pare, a onda ih odjednom nije bilo. Kako je to moguće? Evo, ja ću da vam objasnim kako je to bilo. S obzirom da smo i uključeni bili i angažovani od strane nadležnih vlasti Srbije za likvidaciju dve banke, Astra banke Karićeve i Beogradske banke. Tako da ja nisam u bankarskom sektoru, ja sam u kompani sektoru, ali znam generalno kako je to išlo i tako dalje. Prvo, strateška greška, to treba pitati gospodina Dinkića. Zašto je likvidirao Beogradsku banku? Najjača banka u sistemu, to je bila najjača banka u sistemu, imala je svoje ćerke banke i imala je ogromne depozite. Ako je došla demokratska vlast, i zamenila onu SPS-u vlast. Samo su trebali da promene rukovodstvo, to je tako i tako državna banka, i da nastavi da radi. Vladislav, samo li ćete, moramo na kratku pauzu, znam gde smo stali. Ovo je vrlo interesantna deo priče i ljudi ne znaju mnogo o tom. Dakle, idemo samo na kratku pauzu i vraćamo se. Emisija posle ručka, imamo još jednog gosta, advokat Zoran Dobričanin. Dobar dan, Zoran. Samo, počeli smo jednu priču, jednu pa bih volio da Vladislav završi. Dakle, Kipar, pare, dakle, rečeno je da postoje pare koje će doći ovdje. Šta se dogodilo u stvari? Pa normalno da ja ne znam detalje šta se dogodilo sa parama, ali znam principe. Mislim, prvo da se vratimo da je ta odluka o zatvaranju Beogradske banke bila pogrešna. Dobro. Znači, samo su nove demokratske vlasti trebali da je preuzmu. Pa ove druge koje su smenile, pa ove treće koje su smenile druge i tako dalje, to bi ostala državna banka. Jer ta banka je imala puno sredstava.
Pa evo, ja mislim da i dan danas u Palati Albanija sede ljudi zaposleni u Beogradskoj banci i primaju platu i tako dalje. Da li postoji banka na Kipru? Da, to je bila ta glavna banka. I ne samo što postoji banka, nego postoji fizički zgrada u centru Nikozije. Ta zgrada može da se proda za milione. Te pare bi dobro došle srpskom budžetu. U toj zgradi sada stanuju besplatno pavuci, muve, možda i poneki gušter i tako dalje, jer Kipar je jedno toplo mediteransko. To stoji tako? To stoji tako. Izvolite, moje gospodo novinari, dođite, ja ću da vas odvedem da napravite emisiju, da vidite tamo neke puste zgrade i nešto slično. A ko je pojao onda te pare koje su rečene da postoje, pa odjedno ne postoje? Pa ne bi moglo da se kaže da pare ne postoje. Postoje tokovi novca koji se prate. Znači, vi možete samo u kešu, to smo i pominjali ranije, možete da uzmete samo jednu malu sumu, sve ostalo se transferiše sa računa na račun. Imate Swiftove, dokumentaciju Swift koju možete da pratite. Zašto je poslato toliko novca na taj i taj račun, po kom osnovu, gde je odatle završio i tako dalje. Znači, nekom je bilo u interesu da ta banka nestane, vjerojatno je neko imao velike dugove u toj banci, pa ne znam ja gde su nestale pare. Ja ne znam gde su nestale, evo koleginica. Gde nađete da dođem baš kad je tema Beobanka? I pare. Sad ću vam kažem, moja porodica je preživjela jednu strašnu traumu tada i moj suprug i moja svekrva su ostali bez posla kad su ukinuli, kad je genije ukinuo Beobanku i tako dalje. To što je urađeno s tim bankama 2000. godine, odnosno posle revolucije 5. oktobra, ja uvijek kažem da to bila revolucija, jel? To je najozbiljniji primer opasnog razbojništva. Ja to kažem sada i ja sam to govorila i ranije i ja to tako mislim. Pare ne mogu da nestanu, kako kaže kolega. Postoje tokovi novca koji moraju da se prate. Znači, pare su tu, samo se pita, samo je tema gde tačno i kod koga. I ko drži ispod čije šape, ili tako? Postoje neki koji su postali moćni tad te 2000-te i bez obzira na smene sistema i na smene vlasti, oni su moćni i do dan danas i nedodirivi. Jedan od tih nedodirivih je svedočio u jednom ozbiljnom predmetu privrednom u specijalnom sudu, odnosno u posebnom odeljenju Višeg suda u Beogradu, specijalnom sudu, kako mi to zovemo, specijalnom tužilaštvu do duše. I taj postupak je, još uvek nije podignuta optužnica, ali smo ga, Boga mi, kolege i ja ispitivali jedno 4 dana. I do čega ste, kakvi ste zaključaka došli? Pa, vidjet ćemo kad ta optužnica, da, ne, nažalost svih nas, taj je bio svedok samo. Samo svedok, a mogu li se naći u drugoj ulozi, jel? Hoće li se naći? U nekom drugom predmetu sigurno, a u ovom neće. Da vratimo sad priču na početak. Ajmo da pričamo o tome, dakle, stvarno ko je advokat? Je li advokat možda bude službeno lice? Po onome što radi i obavlja. Nije službeno lice. Nakon što je kolegi, pošto je tišina, ajde da ja počnem. Nakon što je kolegi Neši Vukastoviću bačena kiselina u oči, mi smo pokrenuli inicijativu da se advokatima dodeli status službenih lica. Međutim, nakon neke rasprave i u advokaturi, a i šire, došlo se do toga da ipak advokati nemaju status službenog lica. Međutim, nakon tog događaja u krivičnom delu ugrožavanje sigurnosti advokati su dobili posebno mesto i ugrožavanje sigurnosti advokata je kvalifikovani oblik kao i ugrožavanje sigurnosti, na primjer, novinara i tako dalje. Strašno zaštićeni ako ste kao novinari. Nakon što je ubijen kolega Miša Ognjanović, mi smo pokrenuli inicijativu da se uvede krivično delo napad na advokata i da krivično delo teško ubistvo iz člana 114 u tački 7 da se u tačku 7 doda i ubistvo advokata u vršenju advokatske službe.
Sad to nije... Zbog vršenja stranke. Kako se zove, u ovom trenutku smo mi definisani kao lica koja vrše poslove od javnog značaja. I nedavno se prilikom suđenja za ubistvo kolege Vlade Zreleca pojavila polemika na suđenju, čak i u završnim rečima, da li je ubistvo kolege Zreleca teško ubistvo, jer se pojavilo pitanje da li advokati vrše poslove od javnog značaja. Mislim, na prvostepenom presudom je presuđeno da advokati vrše poslove od javnog značaja. Međutim, mislim da je takvo tumačenje apsolutno nepotrebno i da advokatura kao jedna ozbiljna profesija i da advokati kao ljudi koji vrše poslove od javnog značaja i vrlo opasne zaslužuju da u zakonu piše da je ubistvo advokata krivično delo. Da ne sad neko ko se namerački krene da ubije advokata, da razmišlja ja idem da ubijem lice koje vrši poslove od javnog značaja. Ne, on ima umišljaj da ide da ubije advokata. Znači, niko ne razmišlja idem da ubijem lice od javnog značaja, zbog poslova od javnog značaja. Ne, idem da ubijem advokata. I to tako treba da piše u zakon ako neko uopšte misli na nas. Rekla si jednu rečenicu, bavimo se opasnim poslom, je li tako? Da. Volio bi da svako od vas to malo resu. Evo reci, Nemanja objasni. Zašto je to opasan posao? Rekao si malo pre da meni si pričao onako kao zaljubljenik u svoje posao i sa kojim si namerama ušao u advokaturu. Jeste. Sama činjenica da se mi bavimo poslom koji je vezan za pravdu. Dobro. Je samo po sebi najde da kažemo sporno i opasno. Zašto? Zato što svaki čovjek individualno doživljava pravdu i pravo. Vi imate, advokati se susreću sa problemima od svojih klijenata, gde je ona neka stara advokatska izreka, najveći protivnik ti je tvoj klijent, pa do toga da imate problem i sa suprotnom stranom, da imate problem sa porodicom, recimo oštećenih, da imate problem sa porodicom okrivljenih i tako dalje. Sa medijima. Zato što, tako, sa medijima. Zato što se vi bavite jednom dosta fluidnom materijom, a to je šta je pravo i ko je u pravu. Vi imate problema, advokati imaju problema od, ovako, ajde da kažemo, kolokvijalno rečeno, banalnih sudskih postupaka, u stvari u Srbiji to nisu banalni sudski postupci kao što je uređenje međe, gde advokat može ozbiljno da nastrada, ajde da kratko kažemo, od verbalnih nekih konflikata do fizičkog napada. Čak i ko priča oko međa, ono je banalno. Ajde da kažemo, zato kažemo, onako kolokvijalno malo neki, da ne govorimo o sudskim postupcima kao što su zastupanje lica koje imaju za sebe ozbiljnu kriminalnu karijeru do političkih postupaka gde su uključene određene strukture, bilo države, tajne policije, policije i tako dalje. Vi se svaki dan maltene odlaskom na sud susrećete sa određenom vrstom opasnosti. Neki od naših kolega sa njom ta apstraktna opasnost, da je tako nazovemo, bude konkretizowana kroz napad ili nešto slično. Neki od nas je nesusretno, već imaju neku vrstu bojazni za određene vrste sudskih postupaka. Sada recimo, jeste imao nekad problem neki ti prećeno? Ja konkretno nisam, ali dolazim, ono što smo pričali na početku iz kancelarije Tome File, a ta kancelarija postoji već preko 70, skoro sad 80 godina, i onako naravno meni je kao mladom advokatu pripravniku uvijek bilo zanimljivo da slušam Tomine priče. I on mi je uvijek spominjao onaj, možda i najpoznatiji predmet naše kancelarije, Ševke Hodžić, koji je vođen u Bosni i Hercegovini, tadašnjoj socijalističkoj republici. U Tuzli je vođen sudski postupak i Toma je tada bio negde, da ide kaže, u mojih godina kad je vodio taj postupak. Zastupali su Ševku Hodžić koja je osuđena, izvukla dete i tako dalje. U sredini Tuzla to je bilo uglavnom nasiljeno muslimanskim stanovništvom i to je bilo nešto strašno. Samo Ševku su hteli malte ne da linčuju stanovnici sela. A onda su naravno i advokati, odnosno Filota Fila, Toma Fila i Đorđe Bela, su imali problema i znam da mi je Toma tada pričao da oni nisu smjeli da izađu na glavni ulaz suda u Tuzli, nego su morali da izlaze kroz prozor od podruma. Zato što su ih ispred čekali ljudi koji su hteli da ih linčuju. To je bilo odavno. Ja sam 97. 8. Branilo jednom predmetu u Užicu. U pitanju je bilo ubistvo i pokušaj ubistva. I sa suprotne strane je bio tadašnji glavni gazda grada i ja sam pre odlaska u Užice prijavljivala se i obezbeđivala sebi zaštitu da ne bi tamo došlo. Pitaću te zašto tako, pošto moram da najavim vest. Da ne bi došlo do onog do čega ne treba da dođe. Mi smo inače svakog dana u opasnosti, mi smo na to navikli.
to je deo našeg posla. Ne kažem da nam se to... Znate kako kažu, ne daj Bož da se navikneš. Moramo navesti. Kako je završao, navjela si dakle onome kolegu kome je bačena, počet ću te pitati ovo, nego da ne zaboravim, koje je bačena kiselina u lice, šta se, koje su povrede bile? Mislim da je povreda lice, glave, mislim da se, od tad se kolega nije oporavio. Kako je to ostavilo, kakav je to ostavilo, kakve je to posljedice ostavilo na njega, znači on je praktično tad prestao... Da se bavi poslom. Gotovo da se ne bavi. Jedan vrhunski, jedan od zaista najboljih advokata, bila sam s njim u sudnici, čovjek s kojim sam uvek volila da budem u sudnici, koji je jedan perfektan, vrhunski, Nenad Vukasović. Nenad Vukasović. Nenad Vukasović, dobro. A je li imao i fizički povreda, baš ovaj... Koliko ja znam... Tako da ne, da, da, imao i ja sam ga obilazila u bolnici, tako da ja sam ga videla, ja znam kako je izgledao. Tako da imao je ozbiljne povrede po licu, očima i tako dalje. Nije rasvetljeno, kao što nije rasvetljen gotovo ni jedan, odnosno 10%, kao što sam rekla, napada na advokate uopšte je rasvetljeno i to rešeno na ovaj ili onaj način. Znamo da imamo jednu osuđujuću presudu, kažem, u Zrenjaninu 2008. za neki pokušaj ubistva i evo sad što imamo prvostepenu presudu na 30 godina za ubistvo kolege Vlade Zreleca. A pritom mi imamo goruću boljku advokature i Beograda i Srbije. Mislim da je to jedno od važnih i najvažnijih pitanja i ove zemlje. Rasvetljavanje ubistva kolege Miše Ognjanovića koje se dogodilo 27. jula prošle godine. Mislim da to ubistvo jednostavno mora da bude rasvetljeno, jer ukoliko to ubistvo ne bude rasvetljeno, svima se meta na čelu ili na telu, svakom advokatu koji obavlja ozbiljnije te poslove i radi u tim ozbiljnijim predmetima, crta se meta. Aleksandar, ja sam čuo, ne znam, polu šapatom si rekao, a sve se zna. Svako mora da zna da to ne sme da uradi, pa da. Sve se, manje više sve se zna. Za 90% ovih dela zna se izvršilac, zna se na koji način uradi, sve se zna. E sad, ili se nema dovoljno dokaza, ili se neće da se ima dovoljno dokaza. A šta bi to, ili se neće? Ko to znači ili se neće? Znate šta, ja tvrdim da policija u ovoj zemlji sve zna kad hoće da zna, kad neće da znam da ne zna. A da li to kad kažeš policija, da li se ona to veže za politiku? Ne isključujem to, ali pre će biti da je to povezano s policije i kriminalnog miljeja. Ima svih varijanti. Ovo je ozbiljna optužba. Ono što sam ja htjela da kažem, to je da je nakon ubistva kolege Miše Ognjanovića oformljena radna grupa koju sačinjavaju predstavnici advokature, ministarstva pravde, tužilaštva, policije i rezultati rada te radne grupe su između ostalog da tužilaštva mesečno moraju da izveštavaju Republičko javno tužilaštvo o rezultatima istraga u situacijama gde su oštećeni advokati. Radili za to? Međutim, bez obzira na to, rezultati su vrlo slabi, ne mogu da kažem da ih uopšte nema. U odnosu na jednog kolegu znam da je rasvetljeno krivično delo, kako se zove, a sve ostalo i dalje je, date su direktive, međutim, rezultati su apsolutno nikakvi. Ako tužilac tri puta traži od policije da izvedu neku radnju i oni se ne odazovu uopšte, to znači da policija sabotira istragu. I tu nema potrebe da se bude mnogo pametan niti da bilo kome šta objašnja. Imamo samo na vezi nekoga. Dobar dan. Halo? Halo? Čujem vas. Pa javite se, vidim da ste na telefonu. Halo? Ništa. Recite. Pa pričajte, čujem vas, bro. Je li Vanja? Ja sam, izvolite. Pojačajte malo, baba. Ajde, recite. Ja vas pozdravljam, gospodine Vanja, i vi ste zaslužili da vas ja oslovim sa gospodinom. Dobro, hvala vam veliko. Sve emisije vodite tako stručno. Jedan ste veliki čovjek i znate svoj posao. Nemojte o meni. Hvala. Znate šta bi ja upitao tu gospodu advokatu? Recite. Meni se čini
da u Beogradu možda ima najmanje da jedan voz ne može povući advokata. A da li pet od njih radi pošteno, to ne znam. A zašto to mislite tako? Pa zato što imam iskustvo ružno. A nemojte po tome, ako vidite vi ružno iskustvo, da mislite da, da je to opšta stvar. Ime i prezime, koji je advokat, ko je on, s kim pričamo i koji je advokat. Recite ovaj... Svi oni samo pune džepove. Pa nemojte tako. Samo da vas pitam. Recite slobodno ovaj ime toga koji vam je ovaj naneo zlo. Kako se zove ovaj koji zove? Ja vas podaljam puno. Doviđenja. Dobro. Pa nije valjda, ima problem sa ženom, pa zamrzi žena i pa da. Voli mene. Ne, ova generalizacija mi se najviše sviđa, jel? Generalizacija, svi su, da li ima pet koji ovo ono... Treba prvo se sam... kaže, ja se zovem tako i tako, imam problem s tim i tim, i organi advokatske komore imaju... Organi advokatske komore imaju metode i imaju... Trebali smo da znamo kako će se završiti to kad je rekao da mu se Vanja sviđa. Da. Imaju postupak da sankcionišu sve ono što advokati loše čine svojim klijentima, a samim tim i ugled od advokatura. Dobro, normalno, advokati nisu anđeli, niti se biramo među anđelima i tako dalje. Međutim, ja sam već evo skoro 3 decenije u inostranstvu i pošto sam u International Bar Association, većina zemalja ima takozvani procenat slučajeva koje advokati rade pro bono. Znači, ne naplaćaju klijentima i moraju svake godine da dostavljaju svojoj advokatskoj komori koji su slučajeve radile pro bono i koji je to otprilike neka procentualna vrednost onog što su oni naplatili. To treba se kreće do 10%. Da li u Srbiji vi imate u okviru advokatske komore takve regulative i ako nemate, zašto ih ne uvedete? Jer ipak normalno čovjek treba da naplati svoju uslugu i svoj rad, niko ne radi džabe. Mi svi vodimo svoje poslove i svoje profesije da bi prehranili sebe i svoju porodicu i tako dalje, ali ima i ta neka humana strana, pogotovo što mi radimo poslove od javnog interesa, ako smo vezani sa državom. Mi smo ti koji ne samo što štitimo svog klijenta od drugog klijenta, mi štitimo svog klijenta i od države. A država po definiciji znači nasilje, držati na našem jeziku, gospodarstvo na ruskom, state na engleskom, ili štat na njemačkom, znači država je prisila. I ovo što mi zovemo pravo i pravda, što je slično u drugim jezicima, nije. Na engleskom je justice, law i right. Potpuno 3 različite stvari. Kod nas je previše blisko zvučenje pravo i pravda, ali u praksi pravo i pravda nisu isto. Ja bih pitao sad svoje kolege, da li imate neke pro bono slučajeve i da li o tome reportirate ili ne? Što se tiče pro bono zastupanja, nije striktno predviđeno ni advokatskom tarifom, niti ostalim propisima koji regulišu advokaturu. Međutim, postoji jedan mali prostor u kodeksu koji nam to omogućava. Tumačenju jedne norme u kodeksu omogućeno nam je da zastupamo i pro bono i naravno da svi zastupamo pro bono. Postoje ljudi kojima je neophodna pomoć advokata, kojima je neophodna pravna pomoć, a jednostavno zbog hitnosti ili nekih drugih razloga nisu u mogućnosti da obezbede sve ono što je neophodno. Vama treba pravna pomoć da biste obezbedili dokumentaciju za besplatnu pravnu pomoć. Pa da, tako da to je neki dug proces i osim toga, u tom slučaju ako bi tražili besplatnu pravnu pomoć, oni dobiju advokata kojim bude dodeljen. A postoje ipak specifični slučajevi gde određeno lice nema mogućnosti da plati, a nije baš raspoložen da ga zastupa bilo koji advokat sa spiska, već zbog neke specifičnosti, baš konkretan advokat. I sad, ako je taj konkretan advokat kog klijent želi da angažuje i raspoložen da se to zastupa pro bono, naravno to... Lepo je Vladimir pomenuo pro bono, odlično pomenuo odbrane po službe dužnosti, super. Sad se pojavio klijent koji želi da mu se radi pro bono, da mu svi advokati rade pro bono, to je država. Posljednje vreme sudovi počeli, mi postajemo polako Severna Koreja. A lepo ti je rekao, država drži se. Država drži, Boga mi ova sad stisla i to sad postaje... Sad je state. Već virus, ovo je sad sezona virusa, sad je zavladao taj virus, neće država da plaća službene odbrane, nego vas upućuje da vam službene odbrane plati onaj ko nije imao da vam plati
platio startu, pa mu država postavila vas. Drugim rečima, onaj ko naručuje muziku, neće muziku da plati, nego će muziku da plati neko ko sedi za susednim stolom. I sluša. Ili sam muzičar da izgledi pare da plati. Ne, ko poslednji izađe iz kafane. Prema tome, znači, pro bono je sad kod nas država rešena da bude najveća žrtva i da bude najveći korist. U pravu je Aca. U poslednje vreme, mi imamo, znači, odbrane po službenoj dužnosti i imamo besplatnu pravnu pomoć. A naravno imamo redovne odbrane gde klijent angažuje advokata. I te odbrane po službenoj dužnosti, zbog čega ovo Aca sad govori, te odbrane po službenoj dužnosti ranije su isplaćivane po ispostavljenom troškovniku, umanjeno za 50% prema uredbi vlade, prema uredbi Ministarstva pravde. Međutim, u poslednje vreme pojavio se jedan virus koji je prvo započeo u prigradskim sudovima beogradskim i to je nekako promaklo nekom i onda je to preraslo u praksu koju, boga mi, potvrdi čak i najviši sud u ovoj zemlji. Šta kažu? Advokat koji je angažovan po službenoj dužnosti ima pravo pre pravnosnažnog okončanja postupka, što znači da kod nas postupci, neki postupci traju i po 5, 10, 15 godina, znači jednostavno takve vrste postupaka. Pre pravnosnažnog okončanja postupka advokat po službenoj dužnosti može da naplati samo nužne izdatke, a sve ostalo tek nakon pravnosnažnosti i to mora se obaveže okrivljeni da plati. Znači, vi ste okrivljeni, angažuje vam, branilac po službenoj dužnosti već u policiji, postavi tužilaštvo sad pozivajući call center i tako dalje, ali vi ni ne znate u tom trenutku da ste vi taj koji će tu muziku platiti na kraju. Činjenica je, u ZKP-u, u članu 261, u tački 4, postoji ta formulacija koja kaže da će se unapred isplatiti ti nužni izdaci, samo ti nužni izdaci. Mi smo kao Advokatska komora Srbije, odnosno Upravni odbor i kolega Cvejić i ja smo članovi tog Upravnog odbora, uputili inicijativu Ministarstvu pravde juče. Prekjuče smo doneli odluku na Upravnom odboru i uputili smo u inicijativu Ministarstvu pravde da pokrene postupak izmene tog člana zakona tako što će se u zakon uneti da, tako što će zakonom biti propisano da se i naknada i nagrada advokata po službenoj dužnosti isplaćuju unapred iz budžeta. A kasnije, ukoliko se radi o licu koje može da plati, neka se država od njega regresira. Jer, samo da vam kažem, zanimljiv je trenutak u kom se pojavljuje to tumačenje da se odbrane branilaca po službenoj dužnosti ne isplaćuju odmah, već da se u startu, na primjer, angažovani ste za branilaca po službenoj dužnosti u Mladenovcu, idete 20 puta u Mladenovac, gubite dan i tako dalje, vama se samo plaćaju troškovi benzina. A sve ostalo za nekoliko godina. A što je trenutak? Ko me interesuje? Zašto trenutak? Zanimljiv je trenutak. Znači, mi smo pre godinu dana sporazumom između Ministarstva pravde i Advokatske komore uveden je call centar. Što znači? Za odbrane po službenoj dužnosti i za postavljanje punomoćnika oštećenima, pre svega maloletnim oštećenima u krivičnim postupcima. I to je zaživelo i to je jedna odlična tekovina za koju smo se mi kao advokatura izborili i znači od tog trenutka ne može sad onaj ko određuje branioca po službenoj dužnosti, tužilac, sudija, ranije policija, da postavlja kojim odgovara, što je ranije bio čest slučaj. Ne znam, ja sam također na tom spisku branilaca po službenoj dužnosti, pa sa 10 godina me pozovu jedan put. Znači, nisi imao dovarala. A ove godine, znači, već su me pozvali jedno 6 puta, ja mislim. A da, dobro. Razumete? Zato što ćeš čekati da platiš na kraju da naplatiš. Znači, zanimljivo je da dok su mogli da biraju branioce po službenoj dužnosti koje će da postavljaju, nije bio problem. Zakonska norma je bila identična kao i sada. I nije bio problem da se troškovi advokata po službenoj dužnosti isplaćuju unapred.
Međutim, otkad smo dobili benefit da se branioci po službenoj dužnosti postavljaju pozivanjem od strane call centra, i znači po spisku koji dostavlja advokatska komora, odjedanput se pojavio problem, sad ne može sve, već može samo nužni izdaci. Pritom, termin nužni izdaci je termin koji ne poznaje ni zakon o advokaturi, ni naša tarifa. Mi imamo, znači, nagradu i naknadu. Pobegli smo malo od teme. Ali dobro. Pa evo, sve, ja ću da sve nastavim. Tema. Sve su to problemi advokature koji... Prvo nam uzmu pare pa da se onda ubijaju. Zamislite, postoji evo jedan predmet u posebnom odeljenju Višeg suda, gde znam da jedno više od 10 godina traje postupak, ogroman je postupak, ogroman je predmet, mnogo okrivljenih, mnogo dokaza i tako dalje, jednostavno on i ne može brže. I zamislite, i tu, na primjer, ima nekoliko branilaca po službenoj dužnosti. I zamislite sad, taj predmet će postati pravnosnažan, ne znam, za još 10 godina. 2030. I zamislite, neko čeka 20 godina da naplati odbranu po službenoj dužnosti od, i ako se utvrdi da je klijent taj okrivljeni taj, ako bude osuđen, i ako je okrivljeni taj za kog sud proceni, da ima mogućnosti da plati, onda će on biti dužan da plati. A on nas nije angažovao. I kad bi, ja zato hoću da apelujem i hoću da građani znaju, dok se ne promeni ta odredba, neka znaju da su oni obveznici plaćanja branioca po službenoj dužnosti. Uglavnom. I neka znaju da mi od 1. januara nećemo pružati odbranu po službenoj dužnosti. Možda baš ne od 1. januara, ali mi smo pružili ruku da se problem reši mirnim putem. Ili tumačenjem i stavovima Vrhovnog kasacionog suda za početak, ali tražimo i trajnu promenu tako što insistiramo na tome da se zakon u tom delu izmeni, a sigurno je da je to pitanje koje advokatura neće tek tako propustiti i gde ćemo najoštrije reagovati, a kada advokatura najoštrije reaguje, onda se zna da pravda staje. Hteo sam se nadovežem na kazivanje da država drži i da država ima mač pravde koji maše i deli pravdu na svoj način. U tom deljenju pravde država je imala jednu katastrofalnu ulogu, a to je tolerancija, maženje, razumevanje i skrivanje ubica. Ubica, da. Ubica. Zašto to kažem? Evo, navešću dva slučaja u kome je država direktno bila umešana i u kome su ubice prošle sjajno. Željko Ražnjatović i dvojica njegovih prijatelja ubijeni su u hotelu Intercontinental. On je bio državni službenik Savezne policije, ubio ga je policajac na bolovanju iz javne bezbednosti. Proces je završen, kazne su izrečene, država je pustila ubice da pobegnu. Da. Znači, pravda nije zadovoljena. To što su oni sada, odnosno on, što je tamo u Južnoj Africi u zatvoru, pa mi kao tražimo izručenje. A neki nestaju, tako? Da, neki nestaju. To apsolutno nije pravda. Naša pravda znači da on treba da bude ovdje u zatvoru i da robija i da jedna i druga porodica osete blagodet i kaznu te pravde. A zašto je to tako? Drugi slučaj je ubistvo načelnika Beogradske policije gospodina Buhe, koji je ubijen u kasnim satima ispred splava na Zemunskom keju i gde je država odlučila da pronađe ubicu i našla je ubicu kome je dala ime Maka. Znam njegove prijatelje koji su me uveravali da to apsolutno nije moguće, da Maka to nije uradio, ali Maka se nalazio na nekom spisku jedne političke stranke kao njihov protivnik, kao simpatizer i tako dalje, i čovjek je obeležen kao da je ubica. On potom nestaje i država apsolutno ništa ne čini da se nađe pravda ko je ubio šefa Beogradske policije. Pre toga je ubijen inspektor, visoki inspektor Beogradske policije, posle je ubijen zamenik ministra Srpske policije i tako ubijani su ljudi. Zašto? Zato što sama država proizvodi likvidatori ubice, njene frakcije proizvode,
zato što postoji određen policijski klan u pravosuđu i van pravosuđa koji pokušava da sve te ljude koji izvršavaju ubistvo u ime interesnih grupa zaštiti ili da ih isporuči onog trenutka kada je to nekome od interesa. Znači, postoji klan koji se svim silama bori protiv tužilaštva, advokature, sudova i same policije. I to obični ljudi vide i prepoznaju. Ne može meni niko da objasni zašto je Gavrić pušten da pobegne posle pravosudne presude. Zašto mu nije oduzet pasoš. To je Arkan ubica. Arkan ubica. Bez obzira koliko je Željko Ražnjatović bio kontraverzan, ali su ubijena ulica zaboravlja i dvojica njegove prijatelja zajedno s njim. Zašto ne može da se, ako je neko načelnik gradske policije, ne može se nađe njegov pravi ubica da se objasne motivi da taj bude kažnjen? Zašto mi moramo da pravimo u medijima svakih 6 meseci listu od 25 likvidacija koje nisu razjašnjene, odnosno čije ubice nisu. A dobijamo stalno izveštaje kako je povećan broj ove rešenih. Jeste kad muž ubije ženu i ostane i preda se policiji. Taj slučaj normalno da je rešen. Taj rešen slučaj, da. A sad ovako svim advokatima, kako se snađete u ovome? Kako je advokat? On je na listi za ostrava koji ide u kontri onima koji su to namestili, je li tako? Otprilike tako. To smo navikli. A imam uključenje, izvolite. Halo? Dobar dan. Dobar dan, izvolite. Gospodine Vanja, ovde opet Solica, moma koji živi u Australiji. A, izvolite. Drago mi je da ste se ponovo javio u vašoj emisiji, ovako jako interesantna tema. Izvolite. Pa mislim, teo bi opet, ajde da ne pravim neke komparacije, Zapad, Srbija, to je dosta ovako daleko. Ali nije mi jasno zašto naša država ne uvede instituciju kao recimo što je tamo. Da recimo advokatske kancelarije u nekim recimo velikim slučajima mogu da preuzmu ulogu tužioca. To ne znam, to će reći advokat, ja se to ne razumijem. Dobro, izvolite, nastavite, jeste na vezi. Recimo u nekim velikim recimo slučajima, ja znam recimo tamo, dajem primjer za Australiju. Ako su recimo neki ozbiljni slučajevi, veliki slučajevi, veliko kriminala, ubistava. Tada recimo, ako je kancelarijska kuća, jača kancelarijska kuća, država može da je angažuje kao tužioca. Ne znam, eto dobro. Objasnit ćemo. Hoćete postavite pitanje? Ne znam. Pa eto, to bi recimo teo, mislim da bi to bilo ovako recimo jako korisno kod nas. Onda recimo, i tamo imate recimo slučajeva toga branjenja po službenoj dužnosti. A recite mi, kako se rešavaju, da li može tamo se vrti godinama ubistvo da nije rešeno? Kako javnost reaguje onda? Pa mislim, s time advokatura nema nikakve veze. Time advokatura nema nikakve veze sa istragom. Ali ja mislim, kada bi država dopustila da pojedine advokatske kancelarije preuzmu ulogu tužioca u nekim slučajima. To smo vas čuli, nego niste li mene razumeli. Ja mislim da bi to bilo dobro. Jer pazite, kod nas tužilac, on radi po službenoj dužnosti, maltene, je li tako? Dobro. I kod nas postoji, eto ti ta neka, da kažemo, premisa da advokati uzimaju novac, a da tužioci rade za platu, je li tako? Dobro. Je li tako? Pa, ako nije advokat u preduzeću. I što me jako zaintrigiralo, recimo ovde kod mladoga sveta koji polažu pravosudne ispite i recimo sad treba da se bave tim višim poslovima, da ne budu obični pravnici, da se bave recimo tužilaštvom. Dosta omladine žele da budu advokati. Mislim, zašto žele da budu advokati? Zašto recimo nemaju želju da budu sudije? Pa idu još od jedna. Jel dosta ovaj, to su ljudi, vidim u studiju koji se bave pravosuđem. Oni znaju da je uloga sudije najteža na sudu, koliko ja znam. A mogu ja vas zapitati da mi odgovorite. A da li se u Australiji događa kao kod nas, da se godinama provlači isti slučaj i da kaže da toga stoji policija, stoji politika, ili mora drugačije da se reši? Pa znate kako, gospodine Vanja, oni tamo imaju, tamo je malo taj glavni pretres drugačiji. Oni tamo imaju porotnike. Porota odlučuje o krivici. Sudija samo donosi kaznu i vodi postupak. A porota odlučuje o krivici. Ovdje sve lično. Znači, među tih, recimo, koliko ih ima sad, 21 porotnik, to su časni, pošteni ljudi. Pa tak se dešava, recimo, sad se skoro desilo da je jedan milioner zaglavio doživotnu robiju.
A šta je uradio, moram da pitam? Pa ja mislim da se radilo o nekom naručenom ubistvu. Aha. Znači... Čovjek je milioner, bukvalno. A naručio ubistvo drugog milionera, da. Naravno. Ne drugog milionera, ne, naprotiv. Naprotiv drugog milionera. On je naručio ubistvo jednog sasvim običnog čoveka koga, sada ne ulazim u detalje, ja ono pratim i štampe što je bilo, ubili su ga pred detetom, pa se tu digla velika medijska hajka. I onda šta se meni ovdje također ne dopada? Dosta se mediji kod nas bave tužilaštvom. Kod nas recimo pojedini mediji odmah donose presude, odmah donose krivice, pa proglašavaju za krivi i tako dalje. Hvala vam veliko. Mislim, evo, naišli ste na tri puta bravo ovde. Jeste. Bravo. A stvarno ta institucija porote, kako je kod nas to rešeno? Ja sam nešto drugo htjela da kažem vezano, izvinite, za ovo što je gospodin rekao. Izvinite. Ja vidim da je prilično upoznat sa radom advokata i advokature u Srbiji i vidim da ima jako lepo mišljenje o radu advokata, obzirom da on smatra da postoje advokatske kancelarije koje bi mogle da sprovode istrage i da preuzmu tu funkciju. Mislim da je to jedan dobar kompliment, jer znači da čovjek ima poverenja i ima dobre iskustva sa advokatima. I u mnogim zemljama, kao što i sami znate, najkvalitetniji tužioci i sudije dolaze iz redova advokature. Međutim, kod nas je bilo pokušaja, ja se sećam, bio je kolega, imenovaću ga, Vladan Vukčević, jedan vrhunski, znači i sudija je bio i vrhunski kolega advokat. Nije reklama, to je činjenica. Mislim da će svi kolega Cvejić složiti. On je bio sudija dugi niz godina i onda je otišao neko kratko vreme u advokaturu zbog nekog neslaganja sa tadašnjim političkim trenutkom. I kad je kasnije u političkom trenutku koji je bio u skladu sa njegovim političkim shvatanjima hteo da se vrati u sud i konkurisao, njega nisu hteli da vrate. Nemate advokata koji je postao sudija ili tužilac, ali imate sudije i tužioce koji su postali advokati. Također postoji još jedna pojava. Kad završe pravni fakultet, Cvejićeva ćerka, moji sinovi i tako dalje, teško će oni ući u sud kao pripravnici, volonteri i tako dalje. I onda idu u advokaturu. A deca svih sudija i tužilaca, ako žele, vrlo lako, njima se podrazumeva da oni postanu porotnici, da oni postaju pripravnici i volonteri u sudovima, kasnije saradnici, onda upisuju pravosudnu akademiju i onda postaju sudije i tužioci. To postaje prilično nasledno. Možemo da proverimo, evo, ako neko misli da ne govorim istinu, neka uzme statistiku iz Pravosudne akademije, da vidimo koliko tu ima dece advokata, koliko ima dece sudija i tužilaca. Koliko u sudovima ima pripravnika, volontera i saradnika koji su deca advokata, a koliko ima onih koji su deca sudija i tužilaca. Znate? Tako da možda sam otišla sa teme, ali nisam. Mislim, apsolutno se slažem sa gospodinom da je advokatura i da su oni ljudi koji su kvalitetni u advokaturi i koji provedu određeni niz godina u advokaturi apsolutno kvalifikovani da budu i sudije i tužioci i da vode i vrhunske istrage i da presuđuju i tako dalje. I mislim da u tom smislu bi to trebalo da se promeni, a ja živim za trenutak. I mada mi je, mada radim 30 godina i nije mi još previše ostalo do penzije, ali advokati ne idu u penziju, ali kažem, nadam se da ću živim za trenutak da nastupim pred porotom, gde će porota da kaže kriv je, a onda sudija samo da odmeri. A ja ću da kažem, idemo na kratku pauzu. Emisija posle ručka, hvala ako nas gledate od početka, ako ste sad došli, vratite se kući, ako ručate, dakle posle ručka, emisija posle ručka, jer je tema interesantna zaista. Danas imam u studiju 4 advokata, jednog novinara i pisa, a razgovaramo o položaju advokata. Ne samo o tome, prvi put se dogodilo, to je da Bog da nemali priliku da se tako nešto događa, da je osuđen čovjek koji je ubio advokata, gospodina Zralesa. Dakle, da vas pitam sad, jeste očekivali se tako da će biti rešeno relativno brzo?
Ja nisam očekivao da će biti rešeno brzo, nisam očekivao da će biti rešeno uopšte, a i moram da se ogradim, nije to još uvek rešeno. Znači, prvostepena presuda je, ja bih bio vrlo oprezan da vidim kako će to dalje, kako će dalje da se razvije. A zašto, zbog čega sumnja? Pa zato što sve ti visokoprofilni slučajevi kod nas se vrlo često završavaju onako kako nije izgledao će završiti u početku. Da ne pominjem ja od raznih hapšenja, privođenja, osuda, ukidanja presuda, puštanja, preinačavanja i tako dalje. Daleko smo mi još od pravosnažne presude i ja ne bih baš žurio sa zaključkom. Što kažeš ti na mene? Pa, ajde što kažu da se sad ne bavimo, pošto ja nisam u tom predmetu i da ne ulazim u pitanje krivice, da li je kriv ili nije kriv, ali bi se svakako fokusirao na izrečenu kaznu. Ja mislim da je izrečena kazna, kažem, ne ulazim u pitanje krivice, ja ne znam što je u predmetu, ako je sud našao da je kriv, meni je bitan taj, da kažemo, segment kazne. Kazna od 30 godina je vrlo dobro izrečena, kao neka vrsta generalne prevencije svim ljudima. I zato mislim, mediji ovdje mogu da imaju jako važnu ulogu, da prosto nekako izveštavaju konstantno o tome da je izrečena kazna od 30 godina zatvora za ubistvo advokata. Pa da neko ko eventualno u svojoj glavi ima takvu ideju da se zamisli da kaže čekaj, ako ja ubijem advokata ja ću dobiti 30 godina, zašto da upropastim svoj život? Ta vrsta generalne prevencije koja se upućuje javnom mnjenju, a evo ovaj gledalac koji se prvi uključio, vrlo interesantna stvar. Kako javno mnjenje gleda na advokata i advokaturu? Da. Mi svi punimo džepove. Pa rekao sam ja. Da, to je ono kako nas ljudi vide. Ja se nekad šalim pa kažem, hvala ti Bože da su javni ovi izvršitelji postali kao profesije, jer ima jedna profesija koju više mrze nego advokate. Da, omraženija od nas, ali zaista, evo, ali to je nešto što javno mnjenje, a javno mnjenje sad nikad, nijedan čovjek ne želi da uđe u kožu advokata. Šta sa čim, ništa. Ne želim da upadam, ali znate zašto ste rekli da smo omraženi? Zato što ljudi ne vole svedoke svojih slabosti. A mi smo svedoci ljudskih slabosti i onda kad jednostavno sve to prođe, svi bi da zaborave i to je to. Ali i onda to je, vi se sa tim susrećete svaki dan. Šta je recimo, kad vi vidite da je vaš kolega, bilo koja profesija, ne govorim sad, kad vozač autobusa pročita da je prebijen vozač autobusa, svakako će se zabrinuti za sebe. Kad vi pročitate da je napadnut advokat, prvo to vas prenerazi. Kao činjenica. A onda neku vrstu, da kažemo, sekundarne viktimizacije vi doživite kad čitate, recimo, komentare na onim portalima. Da, to je i zaslužio, verovatno, koga je branio, šta je radio, ukrao je pare, prevario je klijenta. Vi imate one komentare, od 100 komentara, možda dva ljudskog nekog saosećanja, sve su uglavnom negativni i usmereni ka tome da je, ajde, možda ću biti grub, izvinjavam se, ali da je naša profesija, malte ne, prevarno, da mi varamo ljudi. Da ste za ostras pripremljeni. A, nevjerovatno. I to ono što vas negde boli. Zaista, to vas boli. I to ono kad su me pitali. Mnoge profesije našli bi sebe tu. Da ne kažemo sad, evo, rekao je za ubistvo, 30 godina. Ali hteo sam tebe nešto. Ti si pratio dosta podzemlje i pisao se knjige koje su vezane za Ameriku i tamo i za... Je li se događalo u vreme, dakle, ono najveće kriminala u Americi da advokat neki stradu ili ubije? Vrlo retko. Vrlo redko, zato što se država, Sjedinjene Američke Države i kompletan Zapad, kroz svoje institucije, pa i advokaturu, brani sebe i svoj sistem. Da. I ne dozvoljava da se oni tek tako ubijaju. Oni su uhvatili Al Caponea u vreme prohibicije i svog haosa sa kriminalom. I posle, on je osuđen zato što nije platio porez. A svi oni koji su se bavili tim istim prohibicijama i krijumčarenjem su posle toga prijavili svoju radnju i platili porez i postali Rockefelleri. I Kennedyvi. I ugledna elita. Ako mogu ja, izvinjavam se. Kolegnice, izvinite. Evo, daću vam prednost. Ja sam htjela da se nadovežem na ono što je rekao kolega, vezano za te komentare, posebno nakon ubistva kolege Miše Ognjanovića, tu je bilo iz različitih gnusnosti i gnusoba, a lično sam i javno rekla da mislim da policija među tim komentatorima treba da potraži i one koji su ili doprineli na određeni način tom ubistvu ili možda čak i ubice. Jer takvi komentari se ne daju tek tako. Šta je bilo otprilike da bi oni koji nisu čitali? To je, mislim,
To mu i treba. Koga je branio, čuvao taj... A onda je bilo za sve advokate. Onda je bilo da treba sve advokate. Da treba i sve tužioce. Znači, svi koji ste branili nekoga... Pa je bilo čak da treba i sve tužioce i tako dalje. Znači, mi smo prikupili čak i te najteže i najcrnje komentare i tako dalje. I razmišljali o podnošenju krivičnih prijava i tako dalje, ali onda... iz određenih razloga to tad nismo uradili. Jel se neko savjetovali? Ne, mislili iz razloga što smo smatrali da je za istragu ubistva bolje da to ne činimo u tom trenutku. Biće vremena što bi rekao. Da, da. Ali to, ja uopšte ne mogu da verujem da se bilo ko raduje bilo čijoj smrti i da bilo ko opravdajeva bilo čiju smrt. I jednu celu profesiju stavlja na stup sram. Posebno smrt advokata. Kaže, čuvao je tajne mafije. Pa mi čuvamo tajne svih onih koje branimo. Mi smo dužni da čuvamo. Advokatska tajna je propisana kodeksom advokatske etike. To je naša dužnost i obaveza i mi smo dužni da je čuvamo od kad je saznamo do smrti. A kako živeti sa tom tajnom? Kako živeti sa tom? Jednostavno, to je deo nas. Mi smo navikli na to. To je jednostavno... To je naš život. To je naš život. Advokatura je poziv. To ste 24 sata dnevno. To je naš život. Mi smo navikli s tim da živimo. Nas to ne opterećuje. Možda u početku, dok ste mlad advokat, dok to ne naviknete. Jednostavno zna se. To je to. I sad kao, čuvao je tajne. Ne, nego je trebao da priča tajne. Ja ne razumem. Znači, sve što advokat sazna u razgovoru sa licem kojemu je postalo klijent ili sa licem koje je htelo da ga angažuje, pa do angažovanja nije došlo. Advokat je tužan da čuva kao tajnu otkad sazna pa zauvek. Razumete? Znači, povreda tog instituta je ozbiljan prestup advokatski i zbog toga advokat može, ja govorim sad ovim jezikom koji će razumeti narod, može da izgubi licencu. Advokat može da bude ispisan. Izgubi posao. Advokatske komore da izgubi posao i tako dalje. A pre toga je činjenica da izgubi obraz. Ako odra advokatsku tajnu, onda izgubi obraz. Postoje određene situacije kad organ može da odra advokatsku tajnu. To je propisano također kodeksom. To su neki slučajevi krajnje nužde. Da ih ne pobrajam sad sve redom. Ali advokat mora da čuva tajnu. Kolega Miša Ognjanović nije smeo da bude ubijen. Način kako se to desilo, gde se to desilo, on se opušteno posle subotnjeg ručka sa sinom, vraća sa sinom svoje kući, sprema se, ide na godišnji odmor. U prisustvu deteta. Pod izgovorom da je odao tajnu. Pod izgovorima lažnim i tako da, raznim i lažnim, rekao kao lapsus, a u stvari hoće jezik na pravo. Pod izgovorima lažnim i raznim. Znači i taj slučaj jednostavno mora da se rasvetli i advokatura je trajno u obavezi da drži pozornost na tom slučaju sve dok taj slučaj ne bude rasvetljen, a ima nekih indicija da... Država zna ko je. Kako što je indicija? Još gori slučaj ubistvo malog Nemanje Stojanovića, pripravnika u Jagodini. Tako je. Sutradan po ubistvu, policija izašla sa saopštenjem da je on ubijen greškom. Ako je ubijen greškom, a jeste, zna se ko je prvo bio meta, zna se ko je bio naručilac i zna se ko je pogrešio. I ja tvrdim da policija u Jagodini to ne može da reši. Zašto? Zato što neće da rešava. Dakle, suviše je lokalna sredina, suviše je uska sredina, suviše se sve zna i neće da se zameraju. Da ne bi došli do sebe. To mora da rešava Beograd ili neko drugi. Može se delegira Pančevo, rešit će ga za mjesec dana. Prema tome, to je još gora situacija nego ovo sa... A je li izneseno ime, ko je trebalo da bude ubijan? Je rečeno? Ne, nije, ali ako kaže ubijan je greškom, onda zna da je... Ko je trebalo da bude ubijan. Tako je. A koliko momak ima godina? 26, 27, čini se. Pripravnik čiji je otac advokat, znači iz advokatske porodice, dete. Ti si teo valja nešto, izvinjam se. On valjda nije napunio džepove parama. Da, što se tiče tog ugleda advokata, pošto si mene ovde pozvao emisiju kao advokata koji živi na zapadu i tako dalje, mi stalno gubimo iz vida da nikad nijedan naš predsjednik nije bio advokat. Niti sudija, niti tužilac nekada.
Svi američki predsjednici. Najveći nisu svi, ali ima poneki milijarder kao Bush, 1-2 i sad Donald Trump i tako dalje. Toma niko iz Potrija bio. Ne znam da nije postao predsjednik, da je pobedio na Hillary. Mogao je taj fakultet završiti. Da bi gledali ovdje na Happy da bude tu ovim našim realitima, ali eto, on je sada predsjednik. Pa možda nisu znali ovo, mogli su da završi neki fakultet. Najveći broj američkih advokata su bili advokati po profesiji predsjednika država. Advokati po profesiji, ne diplomirani pravnici. Kod nas je isto bilo dosta diplomirani, nego advokati po profesiji. Jer advokat je taj koji poznaje sistem iznutra. I ako vi unižavate advokatsku profesiju, vi unižavate direktno državu. Ne imajući to možda kao namjeru i tako dalje, ali bez jake advokature nema jake države. Bez jake advokature dešava se ovo što se dešava sad ovim našim čuvenim zemljama Zapadnog Balkana, znači EU izuzivajući Hrvatsku i Sloveniju, ipak je tamo nešto malo bolje jer su pod lupom Evropske unije. Dešava se situacija da onaj stari moto krivično pravni, da je čovjek nevin dok se ne dokaže da je kriv, da. U praksi se kod nas ponekad pretvara u situaciju da čovjek je kriv dok se ne podmaže da je nevin. Je li tako, kolega advokati? Mislim, ja to gledam sa strane, ali ovaj... Dok se ne podmaže da je nevin. Dok se ne dokaže da je nevin. Čim nikad niko nije bio iz ovih zemalja predsjednik Republike određene, a došao iz redova pravosuđa, advokature, sudstva ili tužilaca, to znači da je ta profesija na vrlo niskom društvenom ugledu, a da ima prljavih advokata ko što ima i prljavih doktora, ko što ima prljavih policajaca. Ljudi smo, što kada si. Ljudi smo, znači nismo mi ovaj, prvo državu su stvorili ljudi, zato država nije idealna. Mi treba da gradimo jedno bolje društvo, ali idealno društvo nikad nećemo sagraditi. Ali ako se opustimo, društvo će nam biti sve gore i gore, a ne sve bolje i bolje i svi ćemo zajedno u nekom konačnom zbiru živjeti lošije. Čak i onaj koji je pokrao pare živeći lošije. Jer će gro para morati da je na neka obezbeđenje, na podmićivanje sudija, policajaca i tako dalje. Da li je moguće da se podmeću sudija? Pravna država je ono čemu mi treba da težimo. A kod nas je, nažalost, pravna država na nižem stepenu društvene pravde nego što je bila do početka 90-ih. Kakva god da je ona država bila, sa svim manama i tako dalje, imala je više vrlina nego ova sadašnja. To je moje iskreno mišljenje. Dobro. Ovaj, ti nisi doživio tu državu. Da, ja sam se rodio u toj državi. Ja se sjećam malo drugog sistema. Bila advokat i u onoj državi i sada. I se slažeš to, Emilne? Ja delim pravo suđe do Sablje. Aha, to je do 2000... Do 2003. U stvari do 5. oktobra, do Sablje, neka bude, do Sablje, pa od Sablje do reforme pravosuđa, do 2010. pa od reforme pravosuđa na ovamo. I tu ovaj strelica ide nizlaznom linijom. Zašto? Šta misliš, koji su razlozi glavni? Pa mislim da su glavni razlozi veliki pritisci na sudije i tužioce, a pritom kod odabira kadrova, mislim, ono što sam malo pre rekla, u startu se ne regrutuju najbolji, već preko nekih drugih kriterijuma i mislim da je loša selekcija u startu od pripravnika i volontera, saradnika vodi do toga da jednostavno ne može neko ko radi u banci ili ko radi ne znam gde drugo, da se odjedanput konkuriše i da postane sudija. To je proces. Ne daju čak da to bude ni neko iz advokature. Ta negativna selekcija kadrova, veliki pritisci i na taj način je napravljena nesigurnost. Naravno, svaka čast izuzecima, da ne postoje ti izuzeci, odavno se ne bi bavila advokaturom. A gde sebe smatraš? Bacaš i sebe izuzetke? U velik... Trudim se, jel? Ne razumem uopšte što pitate. Ja sam advokat, samostalna od prvog trenutka, ja nikad u životu nisam primila platu. Znači, uvek sam svaki svoj dinar zaradila kao honorar. Znači, borim se od prvog trenutka sama, samostalno, upravo u skladu sa definicijom advokature da je to samostalna profesija slobodnih ljudi. Sad si ovako malo... I ponosna sam zbog toga. Naravno, nisi mi razumila, dobro, nisi da sebe stavljaš u te izuzetke koji su, dakle, vrhu poslu koji se baviš, ali dobro... A ne, naravno da se trudim da svoj posao radim najbolje što mogu i mnogo puta vodim
bitke s vetrenjačama i to i sami znate. U tome mi ovaj... Pitaću te posle malo ovaj nešto, znaš šta otprilike. Na malo kada smo razgovarali ovaj, u pauzi, pa smo pomenuli nešto stvarno koliko je u jeziku običnom, ovaj, ovako pričamo međusobno, slatko ću to odrobijati, onda ona, čujete ono, ja sam te rodila, ja ću te ubiti. Tako su nam ušli su nekako ovaj, u život neke reči koje su grozne, pa nam se događa posle, da li to postoje neka matrica? Mi smo to imali od hajdučkih vremena, to a onda 90-ih je došao ovaj rat, sankcije i krijumčarenje, kriminal je ušao u svaku kuću i ljudi sa dna su se podigli. Ljudski šljam se podigo i na različite načine, pre svega kriminalom se obogatio, došao do društvene moći i počeo da porađa kadrove koji nisu stručni, koji manipulišu parama, uticajima, a ne znanjem. I onda imamo negativnu selekciju i onda imamo ljude koji ne razumeju, onda imamo ljude koji na sred autobuskog stajališta gde piše zabranjeno lepiti to i to, koje je lepo od stakla, koje košta 300.000 evra, gde su sa strane bilbordi okačeni koji se naplaćuju ovaj, nekoliko hiljada evra, pa to utiče da je naša cena prevoza mnogo jeftinija, mi imamo najjeftiniji gradski prevoz, onda dođe na to i nalepi ovako od Zemuna do Svilajnca prodajem nemačke merače pritiska, otkupljujem laptopove, molerišem i tako dalje. Lepe ljudi, niko ne skida, komunalna policija nije nadležna. Da te prekida, kad si rekao za autobus, bio jedan predsjednik grada je bio pre jedno 12 godina, kad je uvedeno ono na koja se vrata ulazi, na koja se izlazi, kaže, zašto ulazi? Kaže, iz principa. Kaže, pa zašto nešto tamo gde ti piše? Kaže, iz principa. Znači, problemi su nastali, niko ih ne rešava. Kako se onda rešavaju? Onda se rešavaju pesnicom ili izrekom jednog čuvenog zaštićenog čoveka u ovome gradu, koji je jednom svom klijentu rekao da ćeš mi tu banku, to sam, ovaj kupio banku na tenderu, ovaj kaže, pa ja sam to šacovao pre 8 meseci, to je sad moje, to je dar. On kaže, ne dam čoveče, platio sam, prošao proceduru. Pa ubiću te, on kaže, ko će me ubije? Pa imam ja 15 narkomana, stoju u redu, jedva čekaju da urade to. To je istinita priča? Istinita priča. Čoveku je rečeno, ja imam 15 narkomana, čekaju u redu da obave taj posao. Znači, ubijstvo je kod nas postalo posao. A nažalost, mete su... Eto, vidimo i advokati, i policajci, i ministri, i novinari, i obični ljudi koji se naravno više ubijaju zbog siromaštva, bede i unutrašnjih tenzija u kući. Samo ubijaju, da to kažem. Samo ubijaju se, jeste, jer iz njih eksplodira visok pritisak, šećer u krvi, unutrašnje autizam i sve bolesti koje siromaštvo donosi. I mi postajemo, iako stručnjaci pričaju, pa znate, 80-ih je bio godišnje isto tako 300 i sad je 300 isto ubistava. Onda su se ubijali ljudi sa prekom naravlju, a danas se ubijaju svi. Od bebe do advokata. Aleksandar, teo se pitan, kad se, rekao si malo neki spisak, 30, 30 slučajeva, tako, otprilike. Kako kad razgovarate tamo u komori o tome? Pa, znate kako, imamo, naša dva advokata su članovi tog radnog tela koje istražuje, uslovno rečeno, slučajeve. Oni dobijaju razne informacije, pritom i tu na kašičicu. I tu baš nisu da režljivi se informacije. A još onima koji su sad možda uključili, koji su sve slučaje, dakle, napada na advokate? Šta se sve događa? Od ugrožavanja sigurnosti preko polivanja kiselinom, paljevina vozila, paljevina kancelarija, fizičkih napada, ima svega i svačega. Imali smo jednu otmicu na 90. godine, ali tako beše? No, ima prinude. Mislim da bi više bio slučaj prinude. Imamo statistiku 2000. Dakle, ima svega i svačega. I to pritom, po meni, ja mislim da će Zoran složi i kolege, 95% tih stvari nisu, ne rade kriminalci visokog kalibra. Da. Uslovno rečeno. To rade ove, mogu uslovno kažem, seoske jajare i lokalne siledžije koje zamišljaju da su kriminalci, da je to kriminal, oni i prete, oni i napadaju i oni možda i naručuju takve stvari. Pre ili kasnije će to morati da se odmota, ali država mora da kaže da to hoće da reši, a ne da formalno rešava. A zašto bi država štitila to što kažeš jajare i lokalne? Pa zato što svi oni... Uvijek postoji Bog u malom mestu, je li tako? Tako, svako nekog štiti. Ja sam zato rekao da u Jagodini ne može jagodinska policija da reši jagodinski slučaj. To ja garantujem.
A šta je momak? Je momak pripadao nekoj stranci ili nešto? Ne, momak je normalno, obično dete. Ličio je samo na metu. Nevina žrtva. Čak možda nije toliko ni ličio. Jednostavno, neko se zbunio zato što nije angažovan, ko zna od koga, nego angažovan od neke lokalne gucibatine. Da. I sad nisam izvršio. Kako razgovarate? Ima li panike nekad ili straha? Govore ljudi... Ne, straha tu nema. Davno smo se mi toga rešili, ostalom, evo i Zora koja je i žena. Šta kaže, navikli ćeš kako govorimo opet sve postoje? Nažalost, navikli smo, ali i nije. Jednostavno, bavimo se takvim poslom, to je rizik. Mislim, imate vozače MotoGP ili Formula 1 koji su naviknuti na takve stvari. Mi smo jednostavno to naviknuti, što ne znači da se sa tim mirimo. Naravno. Znači, nikad se ja neću pomiriti s tim da uzme pa preti... Porodici. Porodici ili bilo kome da preti neko ko ne treba da preti. Ili najopasniji vid pretnje je kad vi čitate novinske stupce, pa vidite neke latentne poruke i tako dalje, kad branite neke zanimljive slučajeve koji su... Pa se pomene advokat i neke rečenice. Ne mora ni da se spomene advokat, šalju se latentne poruke i preko medija, preko novinskih stupaca i tako dalje. Pa neću da parafraziram. Ali činjenica je takođe da za 30 godina, zadnjih 20 godina nije me zaobišao, ako što i sami svi znate, nijedan slučaj koji interesuje javnost. Međutim, ono što se dešava u poslednjih par godina, mene do poslednjih 2-3 godine, tri puta da su me pitali, do poslednjih 4-5 godina su me tri puta možda pitali da li se plašiš. A onda me za jedan slučaj u tri dana njih 50 pita da li se plašiš što si uzela. A onda me, ne znam, za godinu dana njih 500 pita da li se plašiš. Razumete? Ja jednostavno smatram, radim svoj posao najbolje što mogu i najpoštenije i po svim pravilima struke ko što je radio moj deda stric pre 70-80 godina kako se zove, ali od ludaka, od psihijatrijskih slučajeva smatram da se niko na svetu ne može zaštititi, a mislim da osim tih takvih ne mogu da predstavljaju pretnju nikom od nas normalnih. Ja mislim da je veći problem ovde što nisu to psihijatrijski slučaje. Nikom od nas normalnih, niko drugi. Ja jednostavno odlučila sam da tako mislim i tako mi je lakše. Znači sve stavljaš u tu kategoriju. I sve te s kojima mogu da imam problem, mislim, s kojima bih eventualno mogla da imam problem, isto u pitanju psihijatrijski slučajevi, to je to. Nijedan normalan čovek to ne bi radio, ne meni nego bilo kom advokatu, zašto bi bilo šta uradio postoji i zašto bi uzimao u svoje ruke bilo šta kad postoji jednostavno. Zašto novinaru, zašto doktoru, oni napadaju medicinske sestre danas, pa da bi jedno vreme bila pošast. Advokat brani tog i tog, onda idemo i lekara koji ga leči, pekara koji mu prodaje hleb, onog što mu popravlja cipele, tamo gde kupuje gorivo i tako dalje. Mislim, ako svedemo sve na taj nivo, učiteljicu što ga je učila i tako dalje, razrednog starešinu. Pa dolaze roditelji da prete profesori. To su sve opravdanja, znate, to je jako glupo. Vladislav, je li ovo isti slučaj, neko si malo nešto na početku, pošto se dosta u Rusiji i u Moldaviji i tamo, je li tako se isto priča o advokatima, pošto smo, i slično smo miljeja i šinjela, smo ispali jedna i druga. Ja mislim da je tamo, što nije dobro za nas, profesija advokata mnogo uvaženija nego ovdje. Iako je tamo država bila mnogo jača i grublja u vreme komunizma nego što je ovdje, trenutno tamo se advokat mnogo više ceni nego što se ovdje ceni. Čak i na procesu Hodorkovskom, to se sjećate tog procesa verovatno kad je Jukos otet Hodorkovskom, prvo je uhapšen njegov zamjenik Lebedev, pa onda Hodorkovski, drugi zamjenik je tu kupio neke velike nekretnine kod nas na obali, nije bitno, a oni su dozvolili da dođu naši ljudi iz International Bar Association, baš iz ovog našeg Human Rights Instituta, i da kompletno suđenje Hodorkovskom prate. To ga normalno nije spasilo da ne dobije nekih 10 godina i tako dalje. Ja i ne kažem da je on bio anđeo, ja sam dosta to i pratio. Način na koji se širio Jukos i na koji se širila ta njihova Menate banka i ta slična korporacija, nije bio baš u potpunosti čist. Nije bio uopšte čist. Da, da. Bilo je slučajeva da neke lokalne naftne kompanije tamo oko Volge, da ne spominjem sad ime i tako dalje, neće da uđu u sistem Jukosa i da u narednih 6 mjeseci pobiju 3-4 njihova direktora i tako dalje. Tako da nisu oni cvećke. Ali ipak taj proces je bio politički motivisan. Jer on je uhapšen bio u momentu kad je pokušao da ostvari prevagu u Ruskoj dumi, znači parlamentu Ruske federacije,
tako što će da vjerovatno kupi ili na drugi način okrene Zjuganova i komunističke poslanike na svoju stranu protiv Putinove većine. To je zasmetalo državi i država je reagovala kako je reagovala. A kako su advokati pročitali? Su ih i kodirali? Advokati su vrlo grubo napadali način hapšenja i tako dalje i nije im falila dlaka sa glave. Ja sam isto mišljenja da ukoliko radite profesionalno da možete samo da stradate od psihopate ili u... odnosno od psihopate pa gde god vam bio. Ili u sistemu ili van sistema. Ti stavljaš sve u istu kategoriju kod čime možda se bavi. Ali mislim da klima u društvu dovodi do toga da se klima u društvu dovodi do ugroženosti. Jel, sama činjenica da se od advokature oduzimaju poslovi koji su istorijski bili naši poslovi, dakle, uvođenjem tih novih profesija u pravosuđe, javni izvršitelji, javni beležnici, sad ne znam, medijatori, šta sve ovo ono, oduzimaju se važni poslovi od advokata, umanjuje se delokrug rada advokata i na taj način se umanjuje značaj advokature. A sad me slušajte, da bi se to odradilo lagano, mora se prethodno napraviti klima za to, a to je da advokati su nešto loše i da se na mala vrata ubacuje sve ovo. Zato advokatura mora da bude stalno na oprezu i da reaguje na sve te pokušaje diskreditacije svakog advokata pojedinačno, jer diskreditacija svakog advokata pojedinačno je diskreditacija advokature u celini. Ja sada pitam onog čovjeka koji se javio malo pre, to je vi često slušate. Kad ti kaže neko na ulici takvu ocenu, recimo vi advokat, ili ti kaže u sudnici, šta ti kaže u stvari se i kako se braniš? Ako uopšte treba govoriti odbrani? Kažem da kupim pantalone sa još džepova, eto tako kažem. Ne može da stane par. Ozbiljno? Šalim se. Pa kako vidiš, kaže koleginica Zora, mi smo se negdje navikli na to, što nije dobro. Svaka navika je loša. Ali, ne mogu svi... Ali navikli smo, ali nešto što rekao kolega Cvejić, navikli smo se, ali ne znači da se s tim mirimo. Da, ne znači, da. Navikli smo se da bismo preživali. Pa, da. Mislim, mi svi, ja hranim porodicu od ovoga. Ja se ovim, opredelio sam se nakon završetka fakulteta, ja sam, što kažu, karijerni advokat, od advokatskog pripravnika, sad sam advokat već 10 godina. Ali, problem opet našeg posla jeste što će uvek u nekom sudskom postupku neko biti nezadovoljan. Bilo tvoja stranka ako izgubi, bilo suprotna stranka. Nikad nikome neće, ne možeš svima da budeš dobar. Stranka tvoja, ako nije zadovoljna kako ti radiš, a postoje različite stranke, različite tipovi advokata, imaju svoju neku metodologiju, način rada i tako dalje, nije svaka kolega da ti prebiješ advokata ako miš da loše radi. Ako te frizer loše ošiša, ne prebiješ ga, nego odeš kod drugog frizera. Tako je u advokaturi. Ako nisi zadovoljan, odeš kod drugog advokata. Tako da, te vrste, da kažemo, kritika... A šta te, kako te savjetuje Fila ove? Tomo, samo teraj svoje. Samo teraj svoje. I mene je on dosta naučio. Samo teraj. Samo teraj svoje. Samo teraj svoje. I ono što mi on uvek pričao, a to stvarno jeste istina, osim te krilatice da ti je tvoj klijent najveći neprijatelj, jer nekada klijentu prosto ne možeš da objasniš neke stvari kako bi trebalo šta da radi i kako bi trebalo da se ponaša, ali me je učio vrlo bitno za advokaturu, opet kao profesiju, ja se vraćam na advokaturu kao profesiju. Jeste da je advokatura u stvari poslednja brana ljudske slobode. Vi kada imate određenu slobodu koja je proklamovana pravnim aktima ili je faktička, kada čoveka pritvore iz bilo kog razloga, on gubi sve drugo osim advokata. Njemu je advokat prozor sa spoljašnjim svetom. Njemu je advokat jedini čovek koji može da mu pomogne. Advokat je čovek, odnosno profesionalac, koji protiv sebe ima sud, državu, ima tužiloštvo, državu. Vi sami protiv države. Branite jednog ili dva čoveka iza sebe protiv celog sistema. A ako ugušimo advokaturu, mi smo ugušili slobodu. 90. godina je bio pokušaj. Izvini samo, ne branimo protiv sistema, nego protiv nezakonitosti sistema. Nezakonitosti, da. Ali branimo tu ljudsku slobodu. Da li je čovek kriv ili nije kriv? Prezumpcija nevinosti, koja se ovde vrlo često krši od... Evo ja ću biti slobodan da kažem, i od strane sudova, i od strane tužilaštva, i od strane medija, i od strane običnih ljudi. I vi kao advokat tu ste u vrlo velikom problemu. I imate, nekada se čak borite protiv vetrenjača.
ali morate smoći snage i mora negde svima nama kao advokatima da to bude u podsvesti da smo mi ta brana, ne samo da radimo taj predmet, nego na neki način štitimo i ljudske slobode i pravo čoveka da ima branioca i da kaže svoju reč. Sad ovo je interesantno. Da li je oliko napada kao na advokate, mada to nije sa tema, da li je... Zavisite kad sudija dođe i kaže ovako, molim vas. Jao, pa znamo se toliko godina, pa nećeš valjda zbog jednog klijenta da sad svi mi stradamo. Zbog jednog... Da. Da, pa baš tako. Naravno, mislim, šta sad ja treba da preskočim i da prećutim na to kardinalno kršenje ljudskih prava i na tu zloupotrebu? Pa nek strada kogod, znači ja ne tražim niko da strada, ja samo tražim se primeni zakon u odnosu na mog klijenta. Upravo sam teo sada pitanje na sudije. Ako će usput neko i da strada zato što je radio nezakonito, da ne strada. Teo sam pitanje na sudije, isto ima napad ovoliko kao na advokate ili manje, na tužioce? Nema, manje. A zašto to? Kad oni presuđuju na kraju, tako? A sve je upereno na vas, ona negativna energija onih koji su... Ne znam zašto i ne želim da niko bude napravljen. Zato što smo mi najslobodniji. U kom smislu? Najslobodniji i najnezavisniji. Uvek iznad sudije stoji negde oreol državnog službenika. Pa ma kako. Da, on to znači država mu naredila, mora da li, a vi ste po svoje volje izabrali ovo. Mi smo svojeglavi, mi teramo svoje i naše da branimo. Tako da, upravo je kolega, mi često idemo sami protiv svih. Pa dobro. A postoji li razgovor nekad o ovome sa tužiocem i sudijom privatno? O čemu? O ovome, o čemu sad pričao. Postoji, naravno, niko od njih nije... Svi oni tu nas podržavaju u tom smislu, da. Znaju da ne može, da bi se vezani, što kaže. Da, i mi isto, stvarno, daleko od toga da mi želimo da bude više napada na njih. Taman posla. Ne, nisam to gledao. Jer kad bi bilo više napada na njih, bilo bi još više napada na nas. Tako da to figurno. Razumeju oni sve to. Ne treba, svi mi radimo svoj posao u sistemu. Sudija ima predsjednika suda. I ljudi znaju gde će da izvrše pritisak. Advokat nema predsjednika advokata, on je ličnost. A još ako je ličnost sa autoritetom, tu je onda na meti. Svih onih koji misle da advokat radi za nekoga. Pa evo za porodicu Fila još, znači za starog Filotu i za Tomu. Kad sam bio mlad, slušao sam da su naplaćivali svoje procese sa imanjima i zlatama. Pa kažu, oni su ševki uzeli, ne znam, 20 hektara zemlje. Pa to su uvek bile naše priče. Pa suđenje Točilovcu, je li tako isto vezano? Da, ali to su uvek smišljali ko? Oni iz trougla, tužilaštvo, policija i sudi. Mi radimo za platu, ovaj... A oni rade za imanja, oni imaju zlato. Ne, da vam kažem, kad čujem tu rečenicu, kad je ono kao, ti makar radiš za pare... Da. A ja radim za platu. Ja onda pitam, izvinite, a zašta vi radite? Iskreno da vam kažem, da sam počela da razmišljam, da svaki put kad mi to neko kaže, a postoji tačno određeni broj i tačno određeni koji to kaže, ali tako Cvejiću, ja sam rekla da ko mi god to bude rekao u buduće, da ću smatrati da mi na taj način traži mito. Idemo na kratku pauzu. Što verovatno i traži. Pošto gledalci emisije posle ručka, ako vidite, ako kamera sad zoomira Zoru Dobričani, neverovatno se nešto dogodilo. U posljednjoj minuti prethodnog dela, pred pauzu, šta si rekla i šta se dogodilo, dobila si poruku koju ti je naterao osmeh? Pa malo pre sam rekla kako se desilo da sudija kaže nećete valjda da svi stradamo zbog jednog predmeta, zbog jednog klijenta i tako dalje. Kad stiže poruka? A u pauzi stiže poruka da je upravo tom klijentu apelacioni sud ukinuo pritvor, tako da to je ono za što mi advokati u stvari živimo. Ta priča o, ne znam, o parama, ovom, onom, me niko ne može da plati ovo što sam ja sad doživjela i moju sreću kad uspem sa žalbom. To ti je porot, imala si porot ovde koja ozvučila. Znači, stvarno, to je nešto zaista... Ja sam i ranije govorila, onaj ko uđe u advokaturu da bi zaradio pare ili slavu i tako dalje, taj se neće ovajditi. Jednostavno uđete u advokaturu zato što volite i radite najbolje što možete, a sve ostalo nekako stiže onako... A slava vas stigne ako ste zaslužili, ali tako? Imamo samo nekoga na vezu. Dobar dan. Halo? Halo? Izvolite. Dobro večer. Dobro večer, izvolite. Pitanje. Da? Pozdravljam i slažem se u mnogo. Dobro. Slažem se u mnogo čemu sa advokatima, ali jedno pitanje. Izvolite. Kako može običan građanin da se zaštiti od nesavesnog i nepoštenog advokata?
Aha. Ajde, to je i, da li hoće, i drugo, da li hoće advokat da zastupa protiv advokata? Aha, evo imamo, imamo, ovoga, imamo, imamo sekretara upravnog odbora. Vrlo jedno. Da, reci. Kontakt, telefon. Ne, dobit ćete sad odgovor. Zore Dobričani. To će, ostavite tamo ovaj svoj telefon pa, ćete, pa će vam se ona javiti. Ostavite no, sad ureda. A evo, saslušajte sad odgovor. Evo imamo... Dakle, prvi problem, ko ima takav problem sa advokatom, ode u komoru advokatsku koja je nadležna za to, ako je u Beogradu, u komoru Beograd i po drugim da. Gradovima, prijavi disciplinskom tužiocu, podnese, ne mora to da bude ni mnogo stručno, samo neka napiše kakav je problem dogodilo. Imao i disciplinski tužilac će goniti takvog advokata, ima raznih kazni, da ne ulazim dalje u to. Da li može i poštom da pošalje? Može i poštom da pošalje, naravno. Da li će advokat da brani, odnosno da zastupa protiv advokata, zašto da ne, mislim. Posao je advokat posao. Da brani, nisam ja razumio. Da li, da li misli da li, da li će advokat da učestvuje u postupku protiv advokata? Pa... Ali ovo, dakle, u ovome slučaju, da ako se on bude žalio... Može da, ne, može ne znamo da li je to pitao konkretno za svoj slučaj, nego u principu. Pitao je u principu, zašto da ne mislim. On se sad plaši da će jači advokat ovaj, oboriti njegovu... Jeste nas čuli? Da, ali onda traži je Zorin telefon, prema tome... A da, znači traži advokata koje, koje će spasiti. Meni je to malo neprijatno. Ja sam to rekla i više puta kad sam bila u ovoj emisijama. Da, ovo je bilo nešto specifično, ali ja zaista izbegavam i ne želim da odgovaram na konkretna pravna pitanja, jer mislim da advokati u tome ne treba da učestvuju. Advokati treba da učestvuju u debatama i u ovakvim temama i razgovorima kakav se danas vodi, ali sam izuzetno protiv toga, osim što to nije dozvoljeno ovaj, i našim kodeksom. Izuzetno sam protiv toga da advokati dele pravne savete po raznim televizijima, radijima i to tako neće, dalje. Dakle, možete privatno ovako... E sad, teo sam posljednji deo emisije, ovaj, pre nekoliko dana, doduše to nije još ovaj, krajnje, što kaže žalba, sad, povodom pokušaja ubistva Milana Beka. Dva sa izvršioca, tako se kaže, su predložena kazna od 15 godina. Mislim ne kaže da... se ko je, dakle, kome su oni to pomagali i ne kaže se motiv koji ih je naručio. Mnogo je osjetljiv trenutak u kom nas pitate da komentarišemo. Dobro. Zato što su iznete završne reči pre neki dan, dobro. A presuda nije objavljena. Upravo u ovom trenutku sudsko veće razmišlja o odluci. Da. Mislim da je baš najnepovoljniji trenutak da komentarišemo. Dobro, ali moguće inače u praksi da se dogodi, da se nešto završi, zaboravimo na ovaj slučaj. Uh-huh. Da se kaže, dakle, ovo su pomagali su nekom neko je pokušao ili ko je izveo ubistvo, dakle u drugom slučaju, a da se ne zna ko je izveo i ko je njima ovaj, naredio da pomažu. To je, znači, apsolutna konstrukcija. Konstrukcija, evo? I to se ali sve je moguće, dešava sve vrlo retko videli. I to se dešava samo u slučajevima koji interesuju javnost. Aha. Dobro, to je interesantno. Ali pogledajte gdje su vaši doprinosi. Ne, dešava se teoretski, to novinara, nemoguće, ali u praksi se dešava. Dešava doprinosi novinara. Dobro, imamo nekoga na vezi. Dobar dan. Dobro veče. Halo, dobro veče. Izvolite. Halo, dobro veče. Čujem vas, izvolite. Da vas pozdravim prve svega sve, a onda ako može odgovor na jedno pitanje. Reci. Da li može se komentarisati uopšte sudska presuda, gdje je suđenje je trajalo 10 godina, a okrivljeni je dobio da plati kaznu, odnosno šteta koja nam je naneta normalno umanjena 10 puta, toliko je presuđeno, a troškove sve da podelimo po pola. Da li je to moguće tako? Čekajte, možda ćete dobiti dopunsko pitanje, ćete pitati. Evo, Aleksandar. Nisam ja još siguran da je to sve bilo tako, kako gospođa kaže, možda nije najbolje razumela. Ako su troškovi po pola, to predaje parnica, nego da je on okrivljeni. Verovatno je to bila parnica, pa prema uspehu u sporu. Hoćete nam objasniti samo o čemu se tačno radi, gospođo? Halo? Dobro, znači nije... Nije on bio okrivljen, nije bio tuženi. Tu, pa... Da si, verovatno, da. Dobro, onda Vanja pita tebe, pošto je ovo osjetljivo domaće pitanje, je li tako? Je li to moguće da se napolju dogodi tako nešto? Mislim da nije trenutno. Šta je konkretno? Ovo što sam rekao, dakle imaš sa izvršioce, pomogli si nečemu pokušaju ubistva i onda... Oni, ali ne zna se kome su pomagali. Da ovaj, posmatramo globalno. Recimo, da. Negde jeste, negde nije. I mi ponekad ovaj, posmatramo sve potpuno crno. Nismo mi baš tako crni. Možda je naša zemlja sigurno nije najbolja, niti najpravnija pravna država. Ja pitam ono što me svako ali, živi pitao kad sam rekao. Ali, na primjer, ako kažemo na skali od 100%, ima možda 70% zemalja gde je pravo na nižem nivou stupnju primjene nego kod nas. Nećemo s njima da se poredimo. Ali ima jedno 29% zemalja gdje je mnogo bolje.
nego kod nas, gdje je građanin zaštićeni u odnosu i na državu i na okruženje. Tako da, ako pričamo sad, mi treba se gledamo na one koji su bolji od nas. E tamo, u tim zemljama koje su kao bolje od nas, iako se mi nešto dičemo mnogo zapadom i tako dalje, jeste nije ni tamo idealno, ali to se praktično ne može desiti. To bi značilo da sa izvršioci ubistva ćute i preuzimaju na sebe da budu možda i strožije kažnjeni, zato što neće da otkriju nalogodavca ili onog glavnog izvršioca ubicu, što je vrlo, vrlo teško. To je možda jedan promil. Sad ispada da prejudiciramo. Ne govorimo o slučaju, nego generalno. Mene je Vanja pitao kako to u svijetu izgleda. Zašto te to pitao? Razgovarao sam sa jednim iz Pink Panthera. On kaže tamo niko u lancu ne zna za onog drugoga. Da. Jer su pojedinačni, ali zna za konkretnu pljačku. Dakle, ovi voze, prevoze, ovi dolaze tamo, ostavim to. Izvini, ali zna za konkretnu pljačku, ne zna za druge pljačke koje rade Pink Panther. Ali svaka grupa zna vrlo dobro izvršioce. Uvijek je njih nekoliko izvršilaca. Onaj vozi auto, onaj upada, ruši vitrine, nosi ovaj, ga čeka motorciklom. Znači, oni znaju jako dobro tu malu grupu. Ne znaju ostale grupe. A još nešto, što se tiče ovih napada na advokati, tako da izgleda mi da pomalo naša javnost ovdje oguglala na to. Pa to više nije neka strašna vijest. Uzmite na primjer Indiju, ja sam gledao. Indija je zemlja koja ima milijardu stanovnika. Tamo su se u zadnjih nekoliko godina desila nekoliko ubistva advokata. Jednom u 5 godina 60. To je milijarda ljudi. Da. I to, na primjer, jedno, isto baš ovo što kažu milioner likvidira milionere. Jedan, znate da je Bollywood veći filmski centar od Hollywooda. Da, naravno. Jedan jako poznati indijski glumac iz ovih plačljivih filmova, što naš lepši pol plačljivi tada da jako gleda ovdje i tako dalje. Turske znači, serije, indijske malo ih gledao kad god filmove, pogledam. Jedan jako popularni glumac platio je, i oni su ih uhvatili, i njega i tu četvoricu izvršilaca, da ubiju njegovu ženu, koja je također multimilionerka, i njenog advokata. Zašto advokata? A da je advokata, da li je to bila ljubomora ili je to bilo korisno zemlje ili je jedno i drugo, ali to se desilo. U drugom slučaju vidi koji se desio 4-5 godina pre toga, također je supruga koja je u procesu razvoda, ali još nije zvanično razvedena, falsifikovala punomoćje s potpisom njenog muža o prodaji neke zemlje. Koja je bila jako interesantna za izgradnju i tako dalje. I kad se on tu bunio i tako dalje, da ne bi on na sudu to svedočio, njega su likvidirali. Onda su pohapšeni. I to je punilo stupca. To se jako redko dešava u zemlji od milijardu stanovnika. Kakva je Indija. A ovdje nas nema ni 10 miliona. Ima mnogo više takvih slučajeva bacanje kiselina, advokata. Imamo na vez samo nekoga. Ali u tom smislu, znači ja bi... Samo imamo na vez nekoga. Dobar dan, izvolite. Hvala što ste zvali, proizvolite. Gospodine Vanja, pozdravljam vas i vaše goste. Hvala u njihovo ime. Htela sam samo jedno pitanje, kažem nešto. Ja sam imala porodično nasilje. Dobro. I ja sam svaki put prijavila kada sam imala problema. I kada sam vidjela više da nema izlaza, potražila sam advokata. I jako sam se razočarala u advokate, kad sam došla kod tog advokata, on mi je rekao... Hoćete reći u advokata, ne u advokate. Advokata sam prijavila. E, da, da nisu svi isti, da. Dobro. Ja se izvinjavam. Dobro. I kada sam došla kod njega da sa njim porazgovaram, on je rekao kao traži 20% od... On radi 20%, ali će od mene da uzme 50%. Ja sam rekla, nema problema s tim, neka uzme i sve, ali da reši moj problem. I, međutim... On je pitao mene ko je advokat od optuženoga. Ja sam rekla ko je advokat od optuženoga. Prema tome, kao oni se dobro poznaju. Kada smo mi krenuli na sud, sve se to rešilo u korist optuženoga. Ni dan danas ništa nije rešeno, nisam ja šta dobila. A advokat zna neće više meni da se javi. I on je sam napravio da ima pravo Hvala vam, gospođo. Hvala vam, gospođo. Ako vam je lakše što ste ovo rekli, je teško. Znate kako je, to je slučaj. Ne znam da ne bi želio da vas uvredim, ali nikad se ne zna. To je vaše... Imamo jako malo činjenica da bismo mogli da sudimo.
Da, i ne bi smeli da budete sudije. Da. Ako te, imamo, vrlo smo kratko do emisije, pa moram da kažem da mi ne pobegne posle. Vi ste također prijatelji u emisiji čim ste rešili da dođete u nju, a osim Herba Fast, mislim, ne treba nikome skidati kilažu, koliko vidimo odavde, ali ovo ćete svi dobiti da nabijete kilažu da bi ovi mogli da prodaju ovo posle. Znači, to je medela, malo slatkiša za vas i decu. Da si gledao sa strane, imam zaista 2 minuta do kraja. Evo po 23 sekundi. Da si gledao ovo emisiju, šta bi rekao? Koji bi zaključak bio? Rekao bi svaka čas, otkud ti ovo pade na pamet. Kao advokat. Svaka čas, to je vrlo neobična emisija. Vrlo neobična, jer ja pratim naše elektronske medije i živeći vani normalno preko interneta. Možemo sve da pratimo i mislim da je ovo baš jedna tema koja se ne tako često vrti u našim elektronskim medijima i pretpostavljam, vi vjerojatno imate skalu mirenja gledanosti. Da će ovdje da bude jako velika skala, a plus ako pratite na YouTube-u posle, kad neko kaže, pogledaj ovo, pa će onda nađe na YouTube-u. Imamo je dosta pregleda posle emisije, ljudi. Onda će, ja mislim da je ovo vrlo, vrlo pogođena tema. A šta bi reći teo, da nisam zbog hvale rekao, nego šta bi zaključila si običan gledalac? Ja bih rekla, ali nisam. Ja sa mog aspekta mogu da kažem da je ovo dobra emisija, jedna od boljih u kojima sam učestvovala i hvala Vanja zato što si nam omogućio da iznesemo probleme advokature, a mislim, siguran sam i ubeđena da će makar za promil na lestvici ova emisija doprineti vraćanju ugleda advokature. Ili da vas bolje razumeš, šta bi rekao ti, Aleksandre, da si običan gledalac? Da sam običan gledalac, rekao bi, blago nama gledalcima kada imamo ovakve goste u raznim emisijama. Ozbiljno? A i ovakve voditelje, da. Ozbiljno? Bez obzira što je tema bila mračna. Šta kažeš ti, Nemanja? Gledat ću i sutra. Isto. A ti kao novinar, da li bi saznao nešto novo kao novinar? Saznao neke stvari novine? Pa jako puno. Shvatio bi da su to vredni ljudi, profesionalci koji rade svoj posao. A da sa druge strane ima mnogo onih kojima se to ne dopada, koji bi htjeli da rade. Dobro, što je razumno ljudi smo, pa što kaže neko. Ali sve u svemu je ovo jedan javni dijalog koji je doprinio razumevanju advokature i advokata. Ja mislim iskreno da ljudi slabo razumeju stvarno šta je zadatak. Nemanja da mi je rekao da nema torbu i da nema pare prema tome. I da advokati žive za rezultate i za uspeha u poslu, a ne za bilo šta drugo šta nam se pripisuje. Imamo još 15 sekundi do kraja, što znači da ću ja da odjavim. Hvala vam, dragi gosti. Zaista bih bio srećan ako ste saznali nešto više advokatima, ako ništa drugo da ih bolje razumete. Hvala mi, prijatno. Sutra je subota, emisija počinje u 15:30. Doviđenja.